Dobar dan, dragi gledaoci, narodi Srbije i svi Srbima gde bili u svetu. Ova emisija intervju u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čas da je sa mnom danas kolega moj, prijatelj sa fakulteta, Časlav Vasić, profesor istorije. Pomoz Bog, Časlave. Bog ti pomogu, Dejane. Evo, Časlave, mi smo se upoznali pre skoro 30 godina, koliko je prošlo. 93. mislim. Tako, nešto, crnu kosu, ti i ja. Dobro, ja sam tada furao isto neke brkove. Bili smo, ti vidim držiš liniju, dobro, ja sam imao 30 kg manje. Bili smo mladi puli elana tada, ali su nas iste stvari zanimale i danas. I tada i danas uvijek smo razmišljali o tome u kom pravcu treba da ide srpski narod, srpsko društvo, srpska država i... I ti i ja smo aktivni bili i protestima 90-ih i kasnije, svako na svoju stranu, iako je živo svako na svoju stranu baci. Ti si u Vršcu, ja sam u Beogradu, ti si ostao u profesiji, profesor si istorije, mene je život naterao da sam novinar. Dobro, radio si ti, koliko sam čuo, u školi istorije. Jesam, ja sam i hteo, ja, da me neko pitao šta bih hteo u životu, ja sam rekao, ja bih bio nastavnik, to se najviše vole, profesor, raditi sa decom i sve ostalo. Ali nisam te sad zvao zbog... Pričat ću mi i o prosvetu. Da. Naravno, i prosvetu. Zvao sam te zbog nečeg drugog. Ti si uradio nešto što... Pa, ja mislim, nijedan moj gost. Ne samo što nije uradio, nego čemu ne pričaju. A po meni je krucijalna stvar i o tome ja baš isto razmišljam. To je u kom pravcu će Srbija da ide narednih 100 godina. Ti se jedini si uzeo posle da se baviš onim čime se bavio Ilija Garašanin. Naprimjer, neko načetanije. U smislu, u kom pravcu trebamo da krenemo, i, a pre toga si pokušao i da odrediš ko smo i šta smo. Sad, ajde za početak, samo, je li moguće da mi Srbi ili da odredimo u kom ćemo pravcu ići narednih 100 godina ili naša sudbina je tako da smo ko neki cigani, ono, kao vetar kad te duva. Ne mislim nešto loše, nego u smislu cigani čergare koji danas zanoće na jednom mestu, sutra zanoće na drugom, a preko sutra pojma nemaju gde će biti. Ili nam se tako dešava istorija nam? Ili je to naša sudbina ili nešto drugo je pitanje? Pa evo, prvo da pozdravim tvoje goste i tebe i tvoje kolege ovdje u studiju. Pa odgovaraju bi na to, ja mislim da je to sve posljedica dešavanja, prije svega u 20. veku. Šta se nama sve dešavalo, počeo od ratova, pa do gubitka stanovništva u Balkanskim ratovima, Prvom svjetskom, Drugom svjetskom, pa onda komunizam, pa sve to nekako, sve te Jugoslavije su išli u nekom antisrčkom smeru, tako da se srčki nacionalni interes je stalno gurali u zapećak. Čak i kod intelektualaca. Ja to vidiš, ja sam tu napisao da nikad nismo imali više obrazovanih ljudi, a manje intelektualaca koji bi uradili nešto za svoju državu i svoj narod. Svi bi nešto od njega da uzmu, a niko neće ništa da da. Tako da je to, i mi smo izgubili taj kontinuitet sa komunizmom te građanske Srbije, odnosno tada Kraljevine Jugoslavije i one pređašnje građanske Srbije koja je pravila tu Jugoslaviju. Sa komunizmom, gde su došli neki novi moral na red, neki novi ljudi, neko novo obrazovanje, gde su izmenili svest ljudi, jedan deo inteligencije su pobili komunisti i to mi se čutalo. I znaš kako se pričalo, koliko su ljudi pobili kad su u Beograd došli kao osvajači 1944. godine sa sovjetskom armijom i koliko ljudi stradalo na zemskom frontu, recimo, i tako dalje. Tako da, iz toga svega, nekako je to srpsko pitanje potisnuto bilo čak i u vreme posle Slobodana Miloševića, kad smo mislili da je pao komunizam, dok smo studirali, seti se, da nije mogao neko da sastavi šta su naši interesi u sledećih 100 godina, kao što je Ilija Garašanin napravio, recimo Franjo Zah sa poljskom emigracijom, da podsjetim kako su radili. Mislim da možemo unapred, da sad napravimo plan kako može Srbija unapred izgleda za jedno 100 godina. Možda 50, možda 100 godina, ali trebamo da krenemo od toga da budemo prije svega nezavisna država. Ono što je danas problem, pročitao si to što sam napisao na početku, znači prije svega treba da znamo da smo pod teritorijalnom,
okupacijom, ali i institucionalnom okupacijom, teritorijalnom okupacijom u 99. godine na prostoru Kosova i Metohije, a institucionalno posle 5. oktobra 2000. kad su stranci ušli u naše institucije. Da je to vojska, policija, tajne službe, pa i škole, pa i bolnice, pa i sve ostalo. Sudstvo, nažalost. Sve, sudstvo, da, sudstvo, sve. Evo, ja sam juče objavio, to su mi advokati dobacili da je ovaj zakon o parničnom postupku u razredi tog zakona, izredi dopune, učestvovao je čovjek koji radi državni službenik austrijske ambasade, koji se, a na to mesto njegovi prethodnici posle su dolazili na čelo službe bezbedonosnih službe u Austriji. Znači, gore nego 914. Ne. Ali ajde, da krenemo. Čega je, čisto ja sam čitao, nego ajde... Sjeti se samo zašto smo odbacili onaj ultimatum Austrije. A za manju stvar. Nismo dozvolili da strani službenici uđu u naš državni sistem. A mi smo sad dozvolili da nam oni pišu zakone. To je strašno, mislim. Da hapsi po Srbiji, samo mi smo i predsjednika poslali, ne kažem i generale, i Pavkovića, i Lazarevića, i sve koji su ratovali 99. i branili državu. Da, strašno. Nego, ajde da se vratimo. Ajde. Bolje ti da kažeš, koja je tvoja ideja bila to za 100 godina, da ne bi ja prepričao to? Pa evo, ima ovde, imam i skraćenu verziju, imam i ovu dužu verziju. Pre svega treba da se kaže da smo mi okupirane zemlje, ovo što sam malo pre rekao, da su to zemlje, ova kao mi, kaže se obično, zemlje sa ograničenim suverenitetom. Znači, to je tako sad u Evropi, tako je verovatno i u većem delu sveta, nismo mi mimo ostalog sveta, ali mi smo ratovali protiv NATO pakta i kao posljedica rata je ovo sve što nam se dešava. Prvo to, trebali bi da nađemo rešenje, da se oslobodimo toga, pa onda da krenemo na neke osnovne stvari kao što je poštovanje Ustava i zakona Republike Srbije. Prosto nekad mi padne na pamet da bi trebalo u ovoj zemlji da se donese zakon koji bi govorio da mora se poštovati Ustav i zakon Republike Srbije. Što ne znam da li postoji negde u Kolumbiji ili negde gde je tolika stopa kriminala, gde moraš dodatnim zakonom da kažeš da može da se poštuje Ustav. Bar ovi političari koji vladaju zemljom, koji ne mogu da trguju svojom teritorijom kao da im je otac ostavio ili deda, ili da je to privatno vlasništvo. Znači, mora nekog da pitaš, iako te bira neko za predsednika, nije ti bira da budeš bog, nego da te ograniči ili Ustav i zakon ti ograničavaju vlast. Ja predam i deci u školi, sjeti se apsolutističke monarhije i... Čak i oni su bili ograničeni. Sjeti se velike povelje slobode s 1215. koje ograničavalo vlast engleskim kraljevima. Znači, ako su oni mogli u 13. veku da ograniče, možemo i mi. Ne bi trebalo bude problem. Razumeš? E sad, što se to krši, krši se pre svega zato što nismo nezavisna država. I to okupatori rade, tako su radili i u Drugom svjetskom ratu, tako rade i u Panami su radili, i u Ekvadoru, Indoneziji i drugim zemljama, bilo da su siromašni, bilo da su bogate. Znači, imaš onu knjigu, ja sam tebi rekao, Johna Perkinsa, pogledaj ispovest ekonomskog ubice, da vidite kako oni funkcionišu tu i kako se pre svega isisava imovina i novac iz stranih država. To je suština, to je neka čikaška škola ekonomije koja je 70. godina eksperimentalno urađena i poslati su u Čile i tamo se to primilo u Čile i to su primjenjivali kasnije u druge zemlje. Ništa, ajde da se vratimo, ok, dobro, poštovanje Ustava i zakona. Dobro. Ali kako da mi, to je ono, svi to govore i sve ostalo, ali ti si nešto drugo govore, kako mi da da ne napravimo više istorijsku grešku koju smo napravili sa Prvim svjetskim ratom, u smislu sa stvaranjem Jugoslavije, kako da izbjegnemo tu zamku da više, da u svojoj državi ne budemo više Srbi. I što je najgore, sami sebe smo pretvorili u Jugoslovene, nisu nas. Da, da. Pretvorili u Jugoslovene Hrvati, bez obzira... Znam, te podele su jako karakteristične za srpski narod. Počelo u 19. veka kad smo se dijelili na Karađorđevićevce i Obrenovićevce, pa posle na Jugoslovene, ili Srbe, ovi koji nisali budu Jugosloveni, pa onda na republikanci, monarhiste, pa na komuniste, pa na četnike, pa na... Sad ovo zadnje, antivakseri, vakseri, to je neka podela sad. Da. Oni, kad uđeš negde, ja sam par puta, bio sam skoro kod doktora, nešto, on ima prvo pita s vrata odmah, da li se vakcinuje. Nije dobar dan,
ništa. Znači, već je krenula ta podela, znači, e sad mi bi trebali da ovaj, to je ono što si napisao o maktu, Srpsko pokret talas koji pokušavam da osnovim, ovaj, vjerojatno ću da osnovim do kraja godine ili do kraja leta, vidjet ću, ovaj, da trebamo da se dozovemo sebi da smo Srbi, šta smo, ko smo, da se stavimo, dozovemo pameti da vidimo kuda treba dalje da idemo. A šta su znači, Srbi su... po tebe? Ajde kad kažeš šta su Srbi, ajde da ne bi pali u toj zamci. Šta je po tebi Srbi? Pa Srbi su svi oni koji pričaju srpski jezik, koji istu, čiji su preci isti, živjeli na istim prostorima, istu baštinštu kulturu, istu religiju. Da li je dalo što... Nažalost, mi smo izgubili korene Srba koji su prešli u islam i koji su prešli u rimokatoličku veru. Možemo da vratimo to. Molim? Možemo da vratimo to. Da li je jedan Davor Štefanik, čovjek koji je odbio da igra, da bude reprezentativac Hrvatske, koji živi u Srbiji, koji je ono, hrvatskog i porekla, da li je on isto Srbin? Po tebi? Pa možda bude, možda bude. Zavisi kako on sebe ovaj gleda. Ne, znači, pitam ti, da li je tebi srpstvo vezano sa državom, da li osjećaj srpstva je vezan sa državom? I sa državom i sa nacijom, sa pre svega jezikom i religijom i poreklom, kulturnim nasljeđem, što bi se reklo. Ne, pitam te, je li imaš neki predlog ili sve, kako da to opet se vraćam, da ne bi od Srba stvarali nove nacije? Imaš ovde da mi nismo nikad asimilovali druge. Nismo mi uvek nikad tražili da od drugih naroda da se stvaraju Srbi, nego su upravo drugi narodi nastajali od Srba. A je li to naša greška? Pa jeste. Mi nismo to trebali smeli da dozvolimo sebi. Pogotovo u vreme komunizma, kad su stvarani Makedonci kao nacija, Crnogorci, stvarani su muslimani kao nacija, mada jedan deo muslimana, veliki deo se pre toga izjašnjava kao Srbi, tipa Meša Selimović, to se uvek navodi kao primjer. Ovaj, tu su i drugi, recimo, jedan deo Hrvata bili su Srbi. Ne, pitam te, da li smo grešili to što nismo drugi asimilovali? Mi asimilovali? Pa nismo mi nikad tako funkcionisali, koliko je meni poznato, znaš, ne, što se toga tiče. Pitam te, zato što, kakav je to je odnos, ono, kad neko, evo, mi nađemo mu baba da mu je Bugarka, mi ga nazovemo Bugarin. Nazovemo da mu je tetka Šiptarka, mi ga zovemo Šiptarin. Da li je tu možda greška u našem kodu? A on, na primjer, ima 20% koje nije srpsko. Pa ne znam, nisam ja nešto primetio. Ja živim u više nacionalnoj sredini, u Vršcu. U Vršcu imaš raznih. Imaš onih Srba, recimo, kome je baba nešto Nemici, ili misli su Nemci, a imaš nekog kome su roditelji Mađari, ili misli da su Srbi. Pa misli da je Srbi. Funkcioniše kao Srbi, nema veze. Znači, nije to isto kao svako. Da, ali zato te pitam kako onda u narodnih 100 godina da ne bi izgubili, kako da... Znaš ti ono kad su pravili nacije, kad su recimo, kad se vršila mađarizacija recimo u Austro-Ugarskoj, pa kad su govorili Mađari, kaže da svi koji žive na teritoriji Ugarske budu to što jesu, ali da u političkom smislu budu Mađari. Da. Tebi to jasno, to rade Hrvati sad. Da, to je državni naziv. Ali ti kad uđeš u državnu instituciju, ti moraš se ponašaš kao Hrvat. To je državni nacionalizam. E to ti je to što ti mene pitaš. Da li mogu, znači oni koji su pripadnici nacionalnih manjina, da u tom političkom smislu budu Srbi, da rade, delaju u svom životu kao Srbi. Kao u Americi, ti možda budeš Kinez, možda budeš Japanac, ne znam, ovo ono, ali ti kad uđeš u strukture Sjedinjenih Američkih Država, ti mora budeš Amerikanac, ali tako? Na ulici. Da. U javnosti, kod kuće možeš budeš i Srbin i bilo šta. To je tako se stvaraju. Francuska, znači tamo koje državljani, svi su Francuzi. Da li su muslimani, da li su katolici ili ne znam da li ima protestanata, da li šta ostalo od njih, ja mislim da nije nešto baš. Dobro, znači da bi trebali u to u javnom sferi da insistiramo da... Pa trebali bi. Da se i budu u Srbiji u javnom sferi, ostavljajući im njima privatno. S tim što jedan prelaz na to sad sa ovog komunističkog pogleda, jako je teško, bar za 20-30 godina. Znači, ovo sad što pričamo, za 30 godina neće moći se ostvari. Zato što imamo sad neke strukture, pogotovo u Vojvodini, gde sad se kreće da se stvara i neka vojvođanska nacija ili šta već.
Koliko je ona ima korena tamo, jel može da se... Pa ne znam, ko? Eto, ti živiš u Vrsu. Evo, imaju, Vojvođanski front je, na primjer, u mom gradu, sad ušao pa u skupštinu grada. Dobro, na ovim izborima. Ovi su im skupljali glasove, SNS i to, ali eto, ima ih, tu su neki razni tu stranke, imenu 5-6, sve su Vojvođani, ovi članak ekipa. Dobro, nego me zanima koliko je to 5% stanovništva. Ne znam. Ne znam, stvarno, koliko bi posto bilo, ali verujem mi da više Srba ima nego ovih pripadnika nacionalnih manjina koji misle tako. Znaš. U Međuvojvođani. Da. Znači, to nema veze s nacionalnim manjinama, ja bih rekao. Vojvodina i davanje široke autonomije Vojvodini ili tako nešto. Evo, kad pričam Vojvodine, evo ja imam ovdje da se ukine, to mislim kao... Zašto? Ajde, ti dolaziš iz Vojvodine. Evo, dolazim iz Vojvodine zato što nam nije potrebno da imamo, mislim, i da pokrenu Kosovo i Metohiju. Znači, da imamo tri parlamenta, tri administracije, sve troduplo. Zašto? Pa evo, vidiš, šta oni rade, ne rade ništa tamo. Samo razvijaju Novi Sad i okolinu, Banat propada skroz. Ne samo moj grad, nego i ovi okolo, Pančevo, ove, ne Pančevo, ajde Pančevo, malo bogatije, bliže Beograd. Bijela crkva, Plandište, Alibunar, to sve propalo. Onda od Plandišta kad krenješ gore, imaš Sečanj, Boka, Zrenjanin. Zrenjanin ima problem s vodom, to znaš. Marsinu vodi dan danas. Ali kako to da Banat koji puno... Sve je privreda, sve živo je propalo. Zar ne mogu ljudi od poljoprivrede makar da žive i da bude? Žive, ali propade, kako ti kažem, imaš to gradsko stanovništvo koje nema gde da se zaposli. To je prijateljno, na primjer, gradsko stanovništvo sa srednjom školom, nema gde da rade. Znaš, imaš 4 srednje škole, stalno isti su profili ili slični, i dolaze nove generacije, nema gde da se zaposle. Imaš 2 fabrike u Užicu rade, Hemofarm i Swiss Line. Ima još par tu nekih, pri Hemofarmu nekih firmi, Frezenius i još neki tamo. Oni rade uz Hemofarm. Ovo ostalo ništa. Vršačke vinogradi, nešto kao Swiss Line ih kupio, pa se računaju da je tu isto firma sad. A šta ćemo sa Srbima u Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini, kako to vidiš? Pa to su sve srpske zemlje. Ja sam rekao, ja se zalažem za ujedinjenje svih srpske zemalja, kao što je bilo u Nečertanju ranije, pa smo to ostvarili kroz tu prvu Jugoslaviju, da kažem, nesrećnu, koju svi sad beže od toga. Treba napraviti plan, isto kao što smo mi u 19. veku radili. Znači, raditi na tome sa ljudima koji tamo žive, koji se osjećaju kao Srbi i u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj, u Crnoj Gori, u Makedoniji, bar na tim prostorima. Da ne pričamo o ovim drugim državama, da ima Srba i u Temišvaru, u Rumuniji, u Banatu, ima ih nešto malo i u Mađarskoj, nešto malo u Bugarskoj. Ima u Severnoj Albaniji, bio si, video si. Ali kako, na koji način raditi? Koji je tvoj predlog onda? Pa, treba država to da odradi, ne mogu pojedinci. Znači, država mora da tamo okuplja ljude oko neke kao kulturnih udruženja. Sjeti se ono ranije Ujedinjena omladina Srpska, što je bila u Južnoj Ugarskoj. Jedna skupština je bila, mislim, poslednja, da je bila u Vršcu baš. Na njoj je pričao Svetozar Miletić i Vasa Pelagić. 1871. mislim, ne, 70, tako nešto. Znači, tako nešto da se osnuje i da oni dođu pa da održe ovde skupštinu, pa da se vidi koji su im problemi tamo i tako dalje. E sad, tim problemima, evo, to znaš i sam, verovatno, bavi se ova Čedomir Antić, kolega s fakulteta, on se bavi tim temama Srba van Srbije, sa svojim, tamo ima još neke ljude, oni su kao pokret isto, kako funkcioniš, napredni klub. Oni se bave time i onda bi trebali to da priključimo nekako. Sad, recimo, svašta tu ima, možda si pričao, sad si pomenuo Crnu Goru, tu kad kažeš Crna Gora, tu možemo sad da pričamo u 3 dana. Ali imaš neki predlog? Imam neki predlog, imam jedan predlog, recimo, koji mi nikom nije pao na pamet. Do sad, i nisam čuo, i ne mogu da verujem da nisam čuo, da niko nije rekao, kad se Crna Gora odvajala 2006. ili tako, niko nije rekao, gospodo iz Crne Gore, koliko ste vi unijeli teritoriju, toliko da iznesete iz Jugoslavije, ili tako? Sjeti se koliko je teritorija unijeta 1918. Dobro, ali oni su unijeli Peć sa sobom, tada. Nisu teli da iznesu. Eto im Peć i Đakovica, nama more. Znači, ako su od Bara do Ulcinja unijeli mora, ono, severno od Bara, sve gore do granice današnje Hrvatske, sve to osvojila naša vojska.
Budva. Budva, sve oko Boka Kotorska, cela, Tivat, možda i Sutomori čak. I niko to da mi ostanemo bez mora tako što se oni odvoje u titoističkim granicama koje su donete za vreme diktature, komunističke diktature. Umesto kažu ljudi, ona je bila komunistička diktatura, vi ste unijeli toliko, toliko ćete iznesete. I gotovo. Niko pomenuo nije. Ne znam zašto. Šta ti misliš o tome, Dejane? A zato što je ona, kako se zvala, Bandera, kako mi se koja je, rekla da su republičke granice avnonske postale međunarodne. A to je bilo posle Bandera 2006. Ne, ne, ali oni su tada rekli i onda svako ocepljenje ili svako razdvajanje moglo samo da bude prema avnonskim granicama. Kosovo, Kosovo su podržali. Dobro, oni su od pokrajine napravili... Napravili haosa, kamo li... Republiku, da, to... Dobro, to ne, nije smelo im da se dozvoli Crna Gora se odvoji, ali ajde kad su već odvojili... Časlove, mislim, ajde, kas... kako da mi vratimo, na primjer, da Cetinje opet bude srpski grad, a da ne bude... Oni sad možda... Na duge staze, na duge staze obrazovanjem, pre svega obrazovanjem i medijima, na duge staze. Da. Znači, ti kad obrazuješ jednu generaciju, jedno 10 generacija, gde ćeš ti na časovima istorije i nekim drugim časovima da i pričaš, rodoljubive priče, što bi rekli, o tome, ko smo, šta smo, gde smo, koji su nam ciljevi, i to kad uđe u glavu jednoj generaciji, drugoj, trećoj, četvrtoj generaciji, već sada deca, naša sada koje završavaju škole, ovih godina, srednje i osnovne, su veći nacionalisti nego njihovi roditelji, babi i dete, veriš ti? Ne, ne, verujem, zato što ne bolo je od Jugoslova. Znači, oni nisu opterećeni ni jugoslovenstvom, ni Hrvatima, ni Šiptarima, nikom. Oni su, eto, sad su se rodili skoro i oni imaju ovo što imaju državu i onda oni gledaju ko smo mi, šta smo. Mi smo opterećeni tim komunizmom i bratstvom i jedinstvom i ko smo, šta smo, jugoslovenstvom. Znači, imaš ovi ljudi starije pa priču, bilo je lepo. Svakom je bilo lepo kad ima 20 godina. Tako? Slažem. Sa što mu je 20 godina bilo, baš kad je Tito vladao, onda njemu bilo baš tad lepo. Nama je vreme Miloševića bilo 20 godina. Sad, bilo nam je lepo jer smo bili mladi, razumeš? Nije nam bilo lepo što je, ne znam, bila inflacija, imali smo 11.0 na danas. I što nismo mogli iz zemlje da izađemo. Majice, pa nismo ni jednu ekskurziju išli, seti se, bre. Kako je to studiranje, nijedan manastir nismo obišli, ništa. Ja sam samo prve godine i to je to. Ništa. Ništa, ja ništa nisam, a koliko se sećam. Ja sam samo jedne godine, to je to baš pred rad, ali... Dobro, ja sam pre tebe upisao jednu godinu ranije, pa sam mogu da zahvatim i sve ostalo. Nego mene još samo zanima, kad smo se ujedinjavali tada, posle Prvog svjetskog rata, mi smo tu zemlju, sve te srpske zemlje, nazvali Jugoslavijom. Kako je tvoja ideja, ako krenemo, da će Bog, ja se nadam, jednog dana stvarno da ujedinimo sve srpske zemlje, kako bi trebala ta nova država da se zove? Isto kao Rumunija kad je osvojila Transilvaniju ili Erdi, kako je nazvala tu zemlju? Rumunija. Pa šta onda? Šta tu da se ima da se razmišlja? Znači Srbija. Pa kako, to su trebali odmah tako. Imali su Rumuniju pored sebe, isto su ratovali s Mađarima, uzeli im to. I mi nazvali krajevine Srba, Hrvata i Slovenac, nazvali Rumuniju i to ostalo Rumunija. Niko ne potiže pitanje da li je to Rumunija, nije Rumunija. Isto važi sa Bugarskom, isto važi sa ovim drugim zemljama. Pa li tako? Ne. Kogod je osvajao nešto, samo je osvojio, Italija osvoji recimo Tirol u Prvom svetskom ratu i šta su oni još osvojili tamo? Istru su osvojili od Austrije, li tako? Istru. Da, da. I nazvali Italija. Nisu nazvali Italija i Austrija, nemam pojma nešto. Italo-Austrija. Drugim rečima, pa ta velika... Pa to su naši. Bosni i Hercegovini, svi od Bosni do Makedonije, da se svi ujedine pod Srbijom i da se nazove Srbije. Pa da, vidio si da Makedonija je sad predmet ovih novih papera, kako se kaže. Da. Vidiš da je... Kako treba mi umjeti odnos prema tom stavu preko Makedonije? Pitam te, evo, posle balkanskih ratova bila je podeljena teritorija Makedonije između Bugarske, Srbije i Grčke. U Grčkoj i Bugarskoj više nema Makedonaca. Mi smo dali Makedoncima pravo da budu Makedonci. Oni su sad dobili svoju državu. No šta, evo sad ću ti reći, oni su bili Srbi, tako da tamo nema više Srba, misliš, u Severnoj Grčkoj, a bilo je. Da, da. Ne znam da li si, imaš, mislim, Aleksandar Mitić je napisao knjigu o Srbima u Grčkoj, a imaš i
kolegu, da mi stao mozak u teši, često gostuje, kako se zove? Radovan. Radovan je rekao da je u politici našoj 1924. godine, da su Srbi iz Grčke u ispred skupštine ovdje bili i držali miting, jer su ih proterali iz Vodena, grad Voden je u pitanju. Znači, 24. godine Srbi iz Grčke držali miting u Beogradu. Ja ne pričam i za Severnu Albaniju gore i... Ne idemo dalje u neku budućnost, u prošlost. Da pričamo o Jovanu Vladimiru, ali nemam pojma gde smo bili tad i gde nam je bio glavni grad Skadar i šta već. A znači, to su bilo, srpsko stanovništvo bilo u Makedoniji prije svega, nego nisu prošli kroz Vukove reforme i to, pa ima jezik malo ostao drugačiji, kao i kod Bugara tamo. Imaš problem istočne Rumelije, šta je bila istočna Rumelija, to retko gde imaš da vidiš. Znaš da si Bugarsku ujedinila s istočnom Rumelijom, književina je da smo mi ratovali, a kad smo učili na fakultetu i u školi, govorili su kralj Milan nema pojma zašto je ratovao bez veze, onako, koji je razlik, pa nije on bez veze ratovao. Nego pitanje je da li je to istočna Rumelija, to je ta južna Bugarska, da li su bili Srbi ili su bili Bugari ili... Evo sad ja sam u mojoj šopi. To je tvoj kraj tamo. A ne, evo sad kad sam bio u Sofiji pre par godina, tačno se vidi, kad odete u Sofiji, ljudi možete sami da vidite, pola vas Bugari razumeju odlično i vi njih, pola uopšte ih ne razumete i kad ih pitate, onda da vam kažu, pola su oni šopi poreklom, odnosno Srbi, kao u mom kraju, jer u mom kraju svi znaju da su šopi Srbi i tamo je najveća uvreda bila da ga nazoveš Bugarinom. Bolje je bilo opsovati nekome mater nego ga nazvati Bugarinom, zato što je šopoluk znalo se uvek i bio srpski. I tačno se vidi u govoru. Tačno možeš da provališ ko je šop u Bugarskoj. Oni se bolje razumiju nego Makedonci kad pričaju. Ja bolje razumijem Bugare. Bugari koriste neke reči, ja znam, moj deda, recimo, koji iz Bosne govorio je neke reči koje Bugari govore u tim serijama, kad gledam bugarski film neki ili neku seriju. To su ti šopi, u stvari. Tačno su reči, one starinske naše, od prije 200 godina, 100 godina, što su naši ljudi pričali, recimo. Primećeš ti te reči, arhaične, koje se provlače kroz knjige i udžbenike iz tih starih perioda. Govorim ti o tome, zato što je Bugarska podeljena. Znači, tačno kao reforma da nije uletela tu, da se to raširilo malo ranije, da dobijemo jedan zajednički jezik, to bi bilo sve. Ajde kad smo kod reforme jezike, je li nam je ta Vukova reforma pomogla ili odmogla, kada je u pitanju... Pa ne znam, imaš podeljeno mišljenje, jeste i nije. Imaš, gubiš poluglasnike, recimo, znaš da smo imali poluglasnike. Nije, mislio sam na zbog nacionalnog ujedinjenja. Eto, Bugari su, na primjer, ili narod u Bugarskoj je pravoslavac i Sloveni. Da. U Hrvatskoj su katolici, jesu Sloveni, ali dosta imaju nemačku. Da li smo mi time se odsekli od južnih Srba? Ja mislim da nismo, Imali si, recimo, kod Srba u Južnoj Ugarskoj, slaveno-serbski jezik, koji je jezik bio učenih Srba, to znaš. Da. Pa i to onda, taj jezik, jezik učenih Srba, pa onda imaš jezik kod kuće, što su pričali Srbi potpuno drugačije, pa onda imaš jezik u Srbiji, ovamo gde je Turska, bila Bosna i Hercegovina, Smederevski paro ili Beogradski pašaluk, malo drugačije se opet pričali. Ja mislim da to nije loše s tim što, eto, te poluglasnike bi navio kao nešto što je, gde je naglasak, jednostavno se gubi taj književni, gde bi trebalo da je to ostalo, znaš, kao kod ruskog i bugarskog. Znaš što su poluglasnici kao note, onako, koje se reči naglašavaju, kao što imaš u nemačkom ili u engleskom ili u drugim jezicima, znaš. Da se naglasi da bi ono bilo da li kašika ili kašika. Znači, kad se čita, da svi čitaju isto. Da, da. Tako da, eto, to, možda još nešto. Ali bi uveo Čirilicu, ti si vidio što sam napisao ovde. Da se Čirilica ozvaniče kao službeni jezik, on jeste službeni jezik, ali zajedno s latinicom, latinicu preispitati upotrebu latinice hrvatske i slovenačke, ovo što mi imamo. To je hrvatska i slovenačka koja nam ubače na 1918. kao njihovo pismo, jer smo jedini narod koji ima dva pisma. I pismo ti daje identitet nacije. Pismo. I ti, kad ubaciš drugo pismo, kao da ti kineski ubacuju sad, recimo. Ti ne možeš kineskim jezikom da pišeš latinicom i obrnuto Englezi da pišu kineskim slovima engleski. Razumeš? Znači, to bi trebalo Čirilica da bude jedino pismo, kao u Grčkoj. Ti kad dođeš u Grčku, sve je na alfabetu. One cene u prodavnicama, sve.
Baš ih briga za turista, a ovde... Dobro, kažu... mi smo učili grčku, znaš, znaš da smo da. Učili smo alfabet, tako da znamo da pročitamo kada prodavnice. Ne, ali ono kad kažu latinica treba zbog stranaca da, ne, da bi bolje razumeli neke stvari, ja kažem. To pa ne, ne, ti možeš da... engleski normalno... Ne, ali dobro si rekao, a Grci turistička zemlja, pa i baš briga. Pa ne interesuje uopšte, okej. Okay. Ali može, to, to može, za jedan dan čovjek možda nauči, nije problem. Nije problem ni čitati ovaj alfabet. Pa naš, naš, naše pismo ima slična slova, mislim. Da. Ajde da se vratimo vezano sa 21. vekom. Kad se u pitanju 21. gde vidiš Srbiju kada, o, kad su u pitanju integracije? Mi živimo u globalističko doba, kao na primjer kad su bi se stvarale velike imperije, Rimsko carstvo, Persijsko, pre toga Persijsko, Lisve. I ona negde, što se kaže, narodi kao što su mi, kao što je srpski narod ili države kao Srbije, moraju negde da se uglave. Ne mogu da opstanu. Ako žele da opstanu same po sebi kao ostrvo, onda, a da li možemo da opstanemo sami kao ostrvo ili trebamo negde da se uglavimo, što bi se... Pa, teško da bi to bi opstali kao ostrvo, ali opet nekako bitišemo, što bi se reklo, na ovim prostorima bez saveznika, eto koliko godina. Rusi nam pomažu i Kinezi u Savetu bezbednosti što se tiče Kosova i nekih spoljnopolitičkih pitanja, ovaj, ali ovaj, mi smo pod okupacijom zapadnih sila posle ovih ratova i pre svega Sjedinjenih Američkih Država i NATO pakta i tih zapadnih država, pre svega Velike Britanije i Nemačke, ostali se ne pitaju toliko, čak se ne pitaju ni Britanci i Nemci, koliko se pitaju Amerikanci. Tako da, to nam je, ili ćemo u NATO pakt i zapadnu Evropu i Evropsku uniju kao neki civilni deo NATO pakta ili, ili da, da idemo ovamo u Rusiju i ovaj, njihov taj savez sa bivšim sovjetskim državama, kako oni to zovu. A kako tamo. Vidiš onda se? Bio tamo, pa normalno da vidim da, da sa Rusima bi trebalo da imamo bolje odnose i diplomatske, i političke, i, ve, i kulturne, i verske. Vojna, ruska vojnu bazu, jer bi video to. U, pošto imamo američku vojnu bazu. Ja sam za to da, da, ovaj, da budemo prije svega nezavisna država, pazi. Pa posle što se tiče vojne saradnje, mi već sarađujemo s Rusijom. Ja ne znam, ti znaš vjerojatno da oni Rusi dolaze ovde i sad smo avione kupili, tenkove smo uzeli od njih, sarađujemo. Onda išli smo na naše avione na remont kod njih, pa su se vraćali, pa dolaze. Imam kuma pilota, pa mi on priča, zna, dolazimo u Rusiju tamo non stop. Tako da, da to funkcioniše. Dolazi i ovi drugi, mislim. A zato da... te pitam, zato što mi imamo američku vojnu bazu na teritoriji svoje države, jeste okupirane, ali na Kosovu. Pazi, da li ne treba... znači ti to mnogo da ti bude tu baza. Rusi mogu da gađaju s Krima ako treba, mislim. Dobro. Razumeš, što se toga tiče, znači može, mislim može, što da ne. Malo da bodem ne, oči ovim, ali... Ali kažem ti, ako dođe do nekog rata i do nečeg, oni imaju rakete interkontinentalne, dugog dometa, tako da nije to problem. Što se tiče našeg naoružavanja, pazite, ja mislim da oni bi nas bolje naoružali da mi nismo toliko izbušeni ovaj, da, meni su tajnim službama i da bi svako isto. Njihovo novo oružje završilo u NATO paktu. To znaš sigurno. Niša, ali kako tako onda da se odbranimo od tih... Pa treba da pojačamo vojsku prije svega, pazi. Vojska, ja sam ti ju napisao, ti moraš da imaš jako vojsku kao jedno sredstvo odvraćanja. Znaš, kad neko hoće te napadne, a zna da ti imaš dobru vojsku, modernu vojsku pre svega, nama je dosta ratovanja, mi stalno smo ratovali sa lošim oružjem, sjeti se, u svim ratovima. Uvek smo imali loše oružje neprijatelja, ili u prvom, ili u drugom. Razumeš, i sad treba da imaš moderno oružje i jačati tu namensku industriju. Mi imamo jako namensku industriju za proizvodnje oružja. Tako da to treba isto jačati i koristiti sve moderne tehnike. Kako je vidiš sa vojnim rokom? Treba ga uvesti, ne uvesti? Pa ja nisam neko ko bi trebao vojsci najviše da priča, s obzirom da nisam služio vojsku, odmah da ti kažem. I slabo vidim, vid mi je katastrofa. Da, sećam se. Skoro sam operisao oko jedno, tako da na drugo vidim, ovo jedno ne vidim. Tako da, što se tiče vojske, ono ko istoričar, šta da kažem? Trebalo bi da imamo vojsku. Mi imamo generaciju sad, jedno, možda koliko godina se ne služi vojsko, 2000, je li tako? Da, skoro 20 godina je. To je jedno 20 generacija koji nemaju pojma šta je vojska i kako. Ne znam šta je pištolj, kako da raskrovi. Sad, šta tu treba,
Evo, ja sam ovdje nešto napisao u dodatku, recimo, da bude obavezna tromesečna vojna obuka za pešadince i artiljerce i rezervisti do 45 godina da obavezno 10 dana godišnji imaju vojne vežbe. Eto, čisto da vide malo ljudi da dođu sebi. Da dođu sebi. A ovaj, kako organizovati vojsku kad ja mislim da mi ne smemo da imamo vojsku neku veliku koja bi mogla da ugrozi, ti znaš, da ugrozi region, ti znaš britansku politiku kakva je na, čuo si sigurno, čita si, na Balkanu. Da bude ravnoteža, da nijedni ne štrče. A pročita si tu što sam pisao, da upravo moramo da se borimo protiv toga. Znači, nama je u interesu da budemo jači i vojno, i naučno, i intelektualno, kako god otiš. Od svih susjeda kod nas. Jel' tako? E sad nekima nije u interesu, pa će nas koči u tome. Razumeš, kao što je Velika Britanija, ona balansira, sjeti se koliko puta su Tursku pomagali u 19. veku kad je trebalo da propadne. I Krimski rat, svašta i ono pre i ono posle. Znači, taj balans mi moramo da prevagnemo na našu stranu. Pogotovo što se tiče vojske. Imamo dobre oficire, pokazali smo se u ovom ratu dobro. Mi smo dobro vodili ovaj rat, s obzirom kod nas i na posao. I sad je taj kumanovski sporazum i to, mogli bi malo i o tome sad da vidimo. Ne, o Kosovo ćemo posebno... Imamo posebno ovaj detalj. Da, tema. Ali ja bih pre toga o ovim opštim stvarima i stvarima kada... E, sad tu se postavi jedno pitanje. Kad govoriš, ja se slažem, ja imam neku ideju da mi moramo biti i ekonomski, politički, jaki, koliko jači, više nego svi naši susedi zajedni, da bi opstali. Ja sebe vidim pre svega kao Izrael, u smislu da smo opsednuta država i društvo i ako ne budemo velike Srbi, nećemo opstati. Ni kao mali Srbi. Neće nam dati. To ne je naša sudbina. Što se kaže, koje je vreme, baciće nas u more, ako figurativno govorimo. Sad mene zanima da bi i opstali sve, moramo da vodimo računa o natalitetu, da bi nas bilo uopšte. Kako ti vidiš narednih 100 godine, kako da izađemo iz ovog začaranog kruga u kojem svake godine nas je sve manje, sve više odlazi iz ove zemlje, a kako da izađemo, da počnemo da se rađamo i da ostanemo ovde? To je veliki problem. Po meni je to najveći problem, zato ti pitam. Veliki je problem i to rešiti, to bi bilo kao bingo da smo dobili, što bi se rekao. Imaš neku ideju? Ja sam nešto gledao, žena mi je geograf, inače imam puno knjiga kući što tiče geografije, gledao sam neke statistike od ranije i ono što sam uočio, uvek se kaže natalitet mali. A kad se uporedi naš natalitet s natalitetom susjednih država ili nekih srednjeevropskih, Mađarske, Češke, Rumunije i tako dalje, naš natalitet je isti njihov. Ali ono što kod nas ne valja, to je veliki mortalitet. Mi smo još u ono vrijeme, u zadnja dva popisa, tri unazad, pogledaj, mortalitet nam je nenormalno, negde 16 na 1000, tako nešto. Znači imamo posle Rusije i Ukrajine najgori mortalitet u Evropi. Gore od Moldavije i Rumunije. Da, ja sam gledao, imam statistike koje će... Baš se mi iznenadio, ja sam mislio da... I onda nam je taj odnos, mortalitet i natalitet, negde minus 6, znači negde 10 nam natalitet, bio negde 16, Rusije 19, recimo. I Ukrajina isto. Oni su imali tad ratove, ove, valjda se računali to. Dobro, to je bilo 90. Ali, i sad onda se zapita šta, zašto naši ljudi toliko umiru u odnosu na neke druge narode, gde je starost, gde ljudi žive više godina, umiru toliko često ko naši ljudi, na godišnjem nivou. Da li je to posljedica, ne znam, bombardovanja ili posljedica ratova, raznih stresova ili zdravstva, treba malo se pojača nešto da se vidi šta je. Da li je to, znači tu bi trebalo da se vidi s koje bolesti ljudi umiru, da se nađe neka statistika, vjerojatno država vodi, da li ljudi umiru od srčanih problema, da li od kancera, da li od čega. Izvini, evo sad je bio lekar pre neki dan, Borislav Antonijević, uskoro će biti intervju njegov, i na našem kanalu ljudi će moći vidjeti, on je rekao da je najviše, baš govoreći zbog ove epidemije korone i sve, mi kaže govorimo o koroni, a on je govorio o strašnim ciframa, najviše o kardiovaskularnim bolestima umiraju pa od raka. I da su to, kaže, a samo povećanjem zdravstvene kulture, da jedan put godišnje ljudi idu na preglede.
smanjili bismo, kaže, smrtnost od te dve bolesti i do 50%. Eto, to ti jedan, znači, eto, bar da jedan pregled godišnji kad bi svako obavio. Kaže, jel, ja nisam znao, znaš da je skoro 3/4 raka o malignih bolesti. U slučaju da se otkrije u ranom stadiju, one se leče bez problema. Znam za to da... Ja nisam znao da je rak u stvari izlečiv ako se samo primeti na vreme. Čak kaže i godinu, dve da imaš, pa nije problem. Problem je, ljudi po 5-6 godine imaju rak, ne znaju, ja onda dođu na kraj. Ja ne znam Ali kako natalitet, ajde ono, da se vratimo, jel imaš neku ideju da ipak imamo porodice više dete? Evo, ja kažem, moj najveći poraz u životu što nemam porodicu i priznajem, ja sam za to da se nama ne ženimo dodatni poraz. Ja, evo, koji nemam porodicu, ja bi prvi, jel mislim da je to moje, da je to moja greška, da je to moja krivica i to sebe ne pravdate. Ti imaš porodicu? Koliko imam dvoje dece, a čerku no, sedmina. Kako, eto, ti si porodičan čovjek, hvala Bogu. I u ovim strašnim vremenima, što bi se rekao, za porodicu ti se uspio da ih odgajaš, da imaš i da ih odgajaš. Kako da dođemo do više detne porodice koje će imati od 2 do 4 deteta? Jer to je po meni izlaz iz trenutne situacije. Teško, kažem ti teško. Znači, s tim se bore i drugi države, naš. A imaš ti neku ideju? Eto, ti imaš pa ideja, evo je za ovo, da smanjimo, smanjimo smrtnost, da... Da damo ne, neke privilegije. Šta tebi privilegije, roditelji najviše ne dušu? Ti si često pominjao recimo na tu temu kad si bio u Rusiji, da si tamo video da, koliko se sećam iz onih emisija, da oni pomažu, baš dosta para daju da, za prvo dete, za drugo, za treće. Roditelji su oni su bogatije država od nas, znaš što se toga tiče. Sad možda bi ti trebalo i para kod nas u manje bogatoj državi, Srbije koja nije mnogo, mnogo bogata, da se nađu sredstva i za te stvari. Znaš. Ako neko ne želi da ima dete... A šta tebi kao roditelju najviše nedostajalo kada je pomoć? Obično dvoje dece je neki minimum, neko ima i troje, četvore i tako dalje. Ali... Ajde, izvini, Časlove. Šta je tebi kao roditelju najviše nedostajalo kada je u pitanju država? Šta bi volao da je država mogla da ti pomogne? Ajde, kad pomisliš sad, gde ti najviše pomoć? Novac, posao, pomoć... u odgajanju, u vaspitanju, šta je, li ima nešto? Meni nije ništa, ne znam, ništa ne bi, pravo ti kažem, sad si me zatekao s ovim pitanjem, ne bi ništa minio, šta ja znam, odgajao sam normalno, išao sam, u 26. sam počeo da radim 26. godine života, imam 21. godinu radnog staža i odgajao sam normalno sasvim decu. Ne, da li je veća plata nešto što ti je potrebnije za, to treba... Pa nije loša plata, pazi, plata, ne znam, nije toliko ni loše, sad ja da se žalim, jeste to niska plata, da su cene više skaču nego što raste plata, znaš. Nije, tako nego da... mislim šta ti nedostaje, da li ti pomoć države u smislu, ja znam u Beogradu ljudima, ajde ti su u manjem mestu, pa zato, u Beogradu je najveći problem za odgajanje, nije toliko nekad pare, ko će da mu čuva decu? Pa znam i to je bio problem, ja sam morao komšinicu platiti da mi čuva djeti kad je bolesna. Plaćao sam što da radim, ja mi bolesna. Mama, nije imao ko. Onda ideš u vrtić, pa mala deca bila, pa idu u vrtić od godinu dana, dve godine. A kad je dete bolestno, ne može u vrtić, razumeš? I onda ti je problem, problem i vrtići su problem veliki. Znači, ja znam, vjerojatno i ovde, to su spiskovi, to se preko veze upisuje, nema mesta u vrtićima. I sad, kako u školama ima mesta, za isti broj deca u vrtićima nema, to mi nije jasno nikad. Znači, to je... I u manjim mestima, ne znam ovdje kako je. Jeste, ovdje je to isto strašan problem. U stvari, ima mesto u privatnom, ali da platiš papreno. Ja znam dosta ljudi, zato i rade preko vremena ili ovo, moraju da plate i po 15-16. Znači, nije bilo tako. Moja tašta je vaspitačica bila ovdje u Beogradu, na Banovom brdu. Ove, nije bilo toliko, bilo je više vrtića, bilo je nekako bolje organizovano, koliko mi ona kaže, nego sad što je ovako. Ja ne znam, ali... Kažem ti, u školama ima manje mesta, čak se gasi neki razred u srednjim školama. Obrazovanje je posebna priča, kad bi krenuli sad u imanju tamo. Ajde, i to je obrazovanje na duge. Šta bi ti menio kad je obrazovanje, jel, ja se slažem, jel, to je onaj što kažeš, sam si rekao, to stvara generacije i posle 15-20 godina mi možemo vidjeti dobrobit ili nedostatak. Šta bi ti menio kad je obrazovanje? Šta je najopasnije u obrazovanju što se sad dešava? Pa najopasnije što su ušli ovi stranci sa svojim programima,
programima od 2000. godine, tipa aktivno učenje u početku onog Ivana Ivića, za vreme Gaše Kneževića, kasnije su prihvatili neke druge, neka druga učenja, gdje je dosta novca se slilo u ministarstvo, to znaš, prosvete, i to je sve otešlo neke seminare na nešto, na ništa. Ti pomogao? Ništa, pa što bre, si bio na seminaru nekad. A zato te pitam, jel su pomogao tebe? Ništa, tu nije. Znači, to su sve pedagoško-psihološki seminari. Ti znaš da smo imali metodiku nastave na fakultetu. Ono sve što si učio na fakultetu, u metodici nastave, sve je suprotno od toga. Recimo, profesor Arsen koji nam je predavao, davao mi je za ispit onaj istorijski časopis sa 10-20 onih rasprava da, za ispit, uz onu knjigu udžbenik što smo imali. I sad u jednoj beogradskoj gimnaziji radjen eksperiment, 90. godin eksperiment, jedan razred aktivno učenje, drugi razred tradicionalno. I godinu, jedno polugodište. Isto sve nastavnici predaju, sve isto, samo aktivno učenje, tu su rade po grupama, tamo, vamo, a vamo tradicionalno dođe nastavnik pa isprede onako horizontalno, što bi rekao, tradicionalno, individualno. I rezultati su da ova deca koja su po tradicionalnoj nastavi imala predavanje, mnogo su bolje uradili testove koji su isti koji ovi što su dobili za aktivne učenje. Ja to sam negde polagao 97. 8. taj predmet i dođem u školu 2000. 2001. opa, aktivno učenje, Ivan Ivić, knjiga ovako, to mora tako da se prođe. I seminar jedan, i drugi, i treći. Znači, ono, igranje, oni mogu da šetaju, svi mogu da se igraju, sve je opušteno. Finska škola, ova, ona, znaš. To možda je nedostatak discipline. Ma nije. Posle, pazi, to je bilo, znaš, tad je bio DOS i to. I sa posle su se menjali i vlasti i sve. I onda dođu neke druge, ne valja to, nećemo to, nego ćemo nešto drugo i sve tako. Sad ide digitalizacija, došla Brnovićka digitalizacija i sad udri po onom računaru kao da smo u IT sektoru, da radimo više ne znam koje mi šifre, za koji program i gde, šta ide. Ovo i online i ono prije toga, dnevnik elektronske, to znaš. Da, je li ti je ubrzalo rad tada? Jeste, sediš kući, ne moraš tamo da upisuješ ocenje, ali pazi, meni, ja sam znao da radim s računarima i ranije, kako nekom čoveku koji prvi put seo, ja ne znam, to je... Ne, ali mislim, je li ti ubrzalo u smislu da lakše pripremiš lekciju, da... Po, nije nešto. No, sve mi je jedno, pravo ti kažu, što tiče... Ja sam priprema, lekcija i to kako to ide. Znaš, to je sve... Znaš, udžbenici isto su prilično, onako, po meni loši. Vidjet ćemo nove udžbenike za 8. razred, ne znam da li znaš da se sprema. Šta je najgore u tim udžbenicima? Najgore je što deca ne razumiju šta piše tamo. Kako misliš? Lepo, znači koriste se izrazi koji su strogo naučni. Uvati doktor neki pa napiše knjigu. Strogo naučni i onda deca kažu, da li kažem, jel razumete vi sve? Kažu, ne razumemo, tu ima neke reči, ne znamo šta je, šta znači. To možda i pada opšta. Znaš, to su neke reči, ono, stručne i deca sama nemaju fond reči dovoljno, znaš, neka. I kod kuće ne pričaju dovoljno s roditeljima i ne čitaju knjige, jednostavno ne čitaju ni stripove, ni knjige, ni novine, ništa. A nekad smo kukali što čitaju stripove, a sad bi voleli da i stripove čitaju. Ja sam se, koliko i... Ne, ja sam sličan da sam imao problem sa učenicima, zato što kad sam im davao testove, u smislu ne testove, nego kontrolne, te iz istorije, dajem im sad dva, tre pitanja, ali da razlože ceo, na primjer, osvajanje tursko-srpskih zemalja, da nisu umeli da napišu pet rečenica. Ba zato sam im dao, nisu deca, ne umeju više da pišu rečenicu dužu od pet, šest reči. Ne znam da li je sad kod tebe... Svašta tu ima, tu ima razni problemi, prosto ne znaš šta prije da kažeš. A šta bi... Pažnja, pazi, nemaju ni pažnje, znači oni tačno mogu određen broj minuta da imaju pažnje, onda prekide im se pažnje, gledaju kroz prozor levo, desno i... Jel to je možda, meni, kakav je to, da li treba smanjiti odeljenje na 15 učenika? Pa neće oni da to da rade, onda bi morali veće plate, više nastavnika da zaposle. Dobro, ali pustimo to šta neće, da li bi povećalo učinak u smislu, ono, u pozitivnom smislu, kad bi odeljenje bila 15 đaka i da... Pa normalno da dobro, normalno to se u svetu radi. Nama su stavili norme, neke nenormalne.
Znači, tačno ima koliko broj učenika za jedan razred, za dva razreda, za tri razreda, za četiri razreda. Ne znam, 69 učenika za, valjda, tri razreda, za 100 učenika za četiri, tako nešto. A ja bi vratio disciplinu u škole, u smislu onako kako je bila pre, da smo mi učili, ili... Pa ima disciplina, ajde kažem, nije to toliko ni loše, pazi. Ali ima disciplina, nije disciplina problem. Pola sata nastava ti je problem, ti računaj, evo dve godine skoro idemo online, pola sata, pa to puta, svaki čas puta 15 po minuta, prosi koliko je to minuta manje nastave. Koliko će bi imati posledice na ove generacije? Strašno. Mogu da se... Samo za tih 15 minuta po času što su gubili, samo to kad se uzme. Pa računaj, matematika je 144 časova nedeljno, godišnje puta 15 minuta, koliko je to minuta? Istorija 72 puta 15. To je... Šta da ti kažem? Ne sam ja... I onda mi nastavnici pričamo brže da bi deca mogla da što više čuje od nas, znaš. Pa onda dođemo kući, pa onda kad krenem da pričam, isto tako krenemo, pa onda staneš pa kažeš, dobro, nisam na času. Se još zanima mi to za kraj, kada je obrazovanje, pa se koristi ona resorska škola, profesori pričaju, đaci zapisuju i onda hoće da odgovaraju ono kako im je profesor pričao, a neće iz udžbenika. Pa ima i toga, mislim. Udžbenici su im napor. Jel, kako ti kažem, ne mogu oni da... Ne umeju da uče iz udžbenika. Nauče tri rečenice na pamet, prve tri tu stanu, mislim. I sad treba da se radi s njima kako se uči. Znači, kažu majka svakog učenja ponavljanje. I ti trebaš da kažeš, ili da pedagog u školi koji je, da kaže tim učenicima, idu od razreda do razreda, da kaže imate nekoliko sistema učenja. Znači, dođeš kući pa pogledaš lekciju, pa onda odvojiš ono što je bitno. Pa imaš reči koje ne možeš da zapamtiš, pa zapišeš na papirić, pa staviš u džepa, gleda, 20 puta dnevno iz džepa izvodiš onaj papirić, pa pročitaš šta je to. Razumeš? Pa onda ti uđe nekako u glavu, neki grad, ili neki vladar, ili neka godina, ili ne... A tako i svi predmeti, i matematika, formule, i... Razumeš? I onda bi oni nekako, bi im to ušlo u glavu, oni onako gledaju to kao pesmicu srpsku, pa sad mora tako, ja kažem, pa ne znam ni ja sve na pamet, deco. Pozna bre na pamet to sve. I sad mi znamo nastavnici pre dve rečenice, tri, kad krenem da mi priča, znam već o čemu se radi, znaš. Da. To što se vidi, mislim, vidi se, radim tolike godine i... Ja sam zato ponovno... I treba da ti, ono što sam isto stavio tamo u program, to je onaj program onog Johna Deweya, što se isto koristi, to je da deca koje razmišljaju kvare kolektivitet i da se sabijaju dole, znači deca, oni koji nešto razmišljaju i koji su sutra dobri, recimo, za nauku, da se bave naukom, da kritički razmišljaju, da promišljaju, da pitaju stalno nešto. E, oni kažu, ugrožavaju kolektivitet druge dece koje samo gledaju tako. I to su deca koje strče. I onda bavimo se lošim đacima, obično, a ne bavimo se onima koji će ovi druge da izdržavaju. Ili će ovi obično da budu ili na socijalnoj nekoj, ili nemam pojma, socijali, što bi se rekao. Umesto da je obrano. Znači, i sad trebaš ti da ove koji su dobri, ti, ne znam, verovatno ti je poznato da ozbiljne zemlje, tipa Rusije, Amerike, Nemačke, oni prate svoje dobre đake, od osnovne škole do srednje, pa fakulteta, imaju spisak kojim je tu kandidat da vodi Siemens, da vodi Mercedes, da vodi, razumeš? Mi to nemamo. Mi školujemo i onda nam taj kadar koji mi školujemo ode u inostranstvo i oni ga dobiju za džabe. Umesto da dođe u državu, znaš. I sad to je nezgodno. Ja znam za jedan slučaj, vrhunski naučnik naš, onaj, tu je naučnik taj samo zbog COVID-a, sticam okolnosti, prirodnih nauka, vrhunske, znači ono što radi taj naučnik je na nivou 10-20 ljudi i radi u Evropi to, oni su mu dali da se bavi društvenim predmetom umesto, a školove, znači doktor nauka vrhunski brzo uradio, radi strašne stvari i oni mu daju društvenim nakon da se bavi. Pa imaš priču onom profesoru prirodnih nauka što je napustio Beogradski univerzitet i ljoljnuli smo 150 mjesta dole na šangajskoj listi. Da. To je on i u Saudijsku Arabiju otišao. I on radi u Saudijskoj Arabiji za Saudijsku Arabiju, nisu mogli našeg ga zadržati ovde.
Pa je vlada morala da reaguje, znaš da je bilo u novinama jedno vreme, da ga vrati da bi nam skočio rejting na šangajskoj listi, to je jako bitno tamo kod upisa, kod važećih diploma uopšte. Znači, mi nikad nismo bili, ono kad smo mi studirali, oko 300. mesta je bio fakultet, sad je ispod 500. Ja sam gledao skoro, baš zbog svoje dece. Novosadski 1100 i neki, niškog i nema uopšte. Dakle, omega trend je ovo da ne pričam. Ne. Kad smo... Ajde, obrazovanje... Ajde, nešto imamo drugi... Ne, dobro, ali ti dolaziš iz sfere obrazovanja i zato tako, da ima mora... Tako da imate, ima tu svašta. Ajde, kad smo... To su i one stvari, to su stvari koje stvaraju naciju narod na duge stase. Ajde sad da ubrzemo događaje. Ono što stvara, nazovimo ovo, pričali smo o procesima koji oblikuju naciju decenijski, ono, na 20-30 godina. Ajde ono što oblikuje društvo i državu brže, ono, u par godina, društveno uređenje. Pričao si malo to oko pokrajine, kako vidiš društveno uređenje, šta bi... Unitarna država, to je. Znači unitarna država i to je to, kao što se sve... Kao je Francuska. Sve oko nas unitarna država. Nađe mi neko koje nije. Mađarska, Rumunija, Bugarska, Hrvatska. Hrvatska nije, ima županije. Bosna nije, ima... A, Bosna, ima dobro Bosna, nego... Znači, kao Rumunija, Bugarska. Pa nema, što oni mi županije, kom je opštine, tu mu dođe nekako, ili kao okruzi. Ništa, to nije specijalno. Znaš, mi imamo ostatke odluka Komunističke partije Jugoslavije, odnosno Saveza komunista, iz raznih godina, zaključno sa 74. i tim ustavnim rješenjima, i to je ostalo i dalje na snazi. Ja ne znam, oni kad su pisali ustav 2006. kad je ono pisano, da li su imali u vidu da te pokrajine, niko nije glasao za njih, prvo na demokratski način su donete. Niko, šta misliš kad bi bio? Pitao neko Srbe u Srbiji ili građani Srbije da li hoće te pokrajine ili neće te pokrajine. Kad bi bio referendum na teritoriji Vojvodine, Severne Srbije... A što Vojvodine, kad je Vojvodina deo Srbije? A dobro, ja to zovem, ali ajde na teritoriji Severne Srbije, ja tako to zovem. Ja mislim da bi ljudi glasili da se ukine Vojvodina. Bi. Pogotovo Banat. Za Bačku, Južna Bačka, možda i Severni Srim bi glasili za Vojvodinu, zato što imaju najviše koristi, imaju dosta novca crpe odande. Znači, to je Novi Sad i ta okolina. Ovo ostalo, Banat bi glasao protiv, to je sigurno. Evo, po meni, tako da je nekih većih donacija nešto da oni urade za Vršac ili za, ne znam, Belu crkvu ili za Kovin, što još dalje tamo. Ne, uopšte, ili... znači, misliš da bi, znači, trebala Srbija da bude strikno unutarna država? Zašto mi da plaćamo duplu administraciju? Iz kog razloga? Obično su, kao razlozi, navodili šta? Nacionalne manjine ili šta? Ne znam, ima nacionalnih manjina druga? Kako su inače sa nacionalnom? Odlično. Mogu ti reći, dobri su, šta znam, imam kolega na poslu, mislim, radimo, funkcionišemo. Ne, ja nisam uopšte čuo, osim kad Čanak radi svojih političkih poena, to aktualizuje, ali... Pa nema tu šta, svi imaju svoja prava, normalno, po zakonu funkcionišemo, svi se zapošljavaju, ono, normalno, kako ti kažem, na izborima manje više, tamo gde su zgusnute nacionalne manjine, obično glasaju za oportunističke, za vlast, bilo da je to SPS bio 90-ih ili je DS i DSS 2000-ih ili sad SNS, obično tako ide. Malo se uplašim da glasaju, a to je tako. To je tako i tamo nacionalne stranke, nacionalni pokret, nema šta traži. Pogotovo, pošto najviše Rumuna ima, mislim, rumunska sela. Nema šta traži. Često i batine dobiju na biračkim mestima. Od šta rumunske? Da. Tako da svačega tu ima. Ali to je tako, jednostavno, to je tako. To je tako i u građanske partije ove isto imaju dosta glasača tamo, a ima dosta, recimo, ima dosta ljudi iz onih zapadnih krajeva koji su tu naseljeni, koji su svesni toga i gde su bili i svega toga, tamo Banija, Kordon, Slavonija, Bosna, Dalmacija. A kako vidiš, da li bi trebao proporcionalni većinski sistem ili tako nešto? Pa to treba razmisliti. To treba razmisliti. Tu izborni sistem bi trebalo da se oko toga raspravlja. Evo, ja sam ti rekao, ne znam, piše tamo u ovom skraćenom delu da se ja zalažem i borit ću se koliko god mogu oko mog pokreta i da se ujedini nacionalna opozicija. Nacionalna opozicija, da se ujedini oko tog programa. Jedno koji će da sastave ljudi koji će doći razgovarati 15 dana ako treba na jednom mestu, 20 dana ili mesec dana, da se dogovore, da se objedine oko jednog programa i tu da se dogovore
i oko toga, izbornog zakona. Znaš, i ko ima pravo da glasa i kako, i da li će mu većinski, da li će proporcionalno. Znaš, u vreme je Slob jedno vreme bio mešano jedno i drugo, i većinski i proporcionalno. Mi smo na vojvođanskim izborima imali listu proporcionalnu i listu većinsku, znaš da to? Znam, i kako ti se... Pola ovako, pola, to je nejasno, šta ti kažem. Da valja, ne valja, mislim. Zbunjuju ljude, znaš, dobiš onu veliku listu sa 15 jezika, nacionalnih manjina, ovako bude. I onda ti gledaš, ono, ne znaš, čitaš, ono, obično, šta ti kažem, ljudi sad misle danas da je većinski sistem bolji. Znaš, zato si mi pitao, misliš da je većinski bolji, da bi se glasio za ljude. Za čoveka. Obično bi glasio, oni bi se kandidovali, ljudi koji imaju novac, da se kandiduju. A imamo to prokletstvo u Srbiji da oni koji imaju novac, ljudi neće za njih da glasaju, a oni koji nemaju novac, za njih hoće ljudi da glasaju. Oni ne mogu se kandidovati. Tako da znam i za to. Tako da, znam kako je bilo i 90. godine, kad su oni prvi većinski bili, znaš. Da. Kako je to funkcionisalo i to su obično bili neki ljudi koji su imali tad novac, bili direktori ili neki funkcioneri SPS-a ili neki drugi stranaka. Sjeti se, onda je bio doktori nauka, medicina su imali, bilo ih i najviše u Narodnoj skupštini, ili tako? E sad, oni treba glasiti za zakone, oni su medicinari, oni znaju oko medicine, zdravstva tu, šta oni znaju o spoljnoj politici ili... Ali zašto onda ne uvesti... Malo mi čudno to, znaš. E sad, tu svašta ima, znaš, sad, kad bi ja krenuo, ima tu... Časlove, ali uvedimo državni ispit za narodnog poslanika. Ti i ja smo da profesor... Profesora polako... Svašta to ima, pozit, imaš čitavu nauku u vezi izbornog sistema. Ljudi doktoriraju na toj temi. Imaš ljude koji doktoriraju na pravnom fakultetu na izbornim temama. Evo, imam ja i ovde nešto sam stavio, nešto sam se pričao baš juče s nekim drugarom, šta bi još mogu da kažem. Imaš i predlog, recimo, pravo glasa onima koji su platili porez da bi se onemogućavali glasovi za paket konzervi. Znači, ko plati porez, taj glas. Jedna stvar. Druga stvar, možda bude da se uvede kao u Grčkoj, da svi glasaju. Znači, kad bi danas svi glasili tim jednim, samo jednom izmenom, vlast bi pala danas u Srbiji. Misliš? Ovi svi što ne glasaju su opozicije. Pa taj da mu se sviđa vlast, ne bi bojkotovao, razumeš? Dobro, neki ne mogu. E sad kad bi uveli, svi bi. Pali bi, ko medveda da staviš na listu, glasili bi za medveda. Veruj mi. Ali to je u Grčkoj, ne znam da li ima još negde, možda u Belgiji, negde sam vidio. Dansko. A to je, na primjer, znači, obavezno ko ne glasa, novčana kazna ide. Da. Znači, tim bi poklopili sve. Znači, ima da glasaš, pa makar koji ti bude... E sad, ove potkupljive glasove, kažem, to ti je jedan od predloga, recimo. Isto, sigurno ima država gde ko ne plaća porez, nema pravo glasa. Sigurno. Koji državni neprijatelj nema pravo glasa. Znači, ako je, ne znam, ovaj, nazovi predsjednik, nazovi Kosova, bio u zatvoru kod nas i osuđen za ratne zločine i sad on treba da glasa ili ima naš pasoš, ne može da glasa. Dobro, gubite građanske časti. Pa da. Što se kaže i sve. Ono, dođe predsjednički kandidat, pa kaže, obeća zatvorenicima pomilovanje, daće, ne znam, 2000 pomilovanje, kao u Americi, tako i oni tamo rade. I onda oni uti pa glasaju za njega, svi po zatvoru. Mislim, tako neke stvari, a problem je veliki ovo, kako se namešta izbori. Ja sam bio za bojkot ovo, sad nisam izlazio na izbore. A kako je to izbeći te vozove bugarske? Znaš šta je bugarske voz to? Znam, zato ti pitam što, kako izbeći bugarske voz, kako izbeći namešljeni izbore, kako izbeći te botovsko glasanje, lažiranje, krađu izbora, kako vratite demokratiju? Teško, to treba vratiti pre svega poštovanje zakona, što treba da je policija pa da hapsi to sve. Znači, idu da hapsi. Može, ali kako policija, kako je to u malom mestu kontrolišće? Evo, ja sam na predsjedničkim izborima prošlo. Ja sam u Dverima. Nas nekoliko smo odradili celu kampanju. Ustao sam u pola šest, u šest sam već bio na ulici. I ceo dan sam obilazio. Imali smo prostorije, na dva meseca smo izdali. Iznajmili, da kažem, iznajmili. I gledao sam šta se dešava. Čisto da vidim šta se dešava. I onda sam gledao šta se dešava. Svačega je tu bilo.
Dolazila je tu i policija. Dolazilo je, lepili su plakate na manje od 50 metara od biračkog mesta. U jednom momentu sam vidio jedno 50 ljudi na jednom mestu njihovih, koji se vrte, ne znam, deci. Pa ih voze kolima tamo, ovamo, ne znam, idu po selima, idu tamo, skupljaju ljude po kućama. Idu autobusi, skupljaju starije ljude, kombi. Dolazi iz Pančeva neki sumljivi likovi. Svačega tu bilo. Može to zaustaviti se, može? Pa zakonim, zakonim, pa to mora, mora opozicija da su jedini, da prvo treba vlast da zna da, da opozicija ima iza sebe puno ljudi. Oni kad znaju da je opozicija razjedinja, da u jedno malo mesto, da svaka stranka ima po dva čoveka ili nešto, oni ne mogu da, da kontrolišu izbore. Znači, tebi treba kontrola izbora za 100 ljudi, ne znam, u Vršcu, 120 ljudi za kutije, recimo. 50 i nešto ima izbornih mesta, puta dva, nek bude 120. I to da ne budu oni koji okreću glave. Znači, ako ti na izborno mesto bude neki koga su oni poslali, iz SNS ili, ne znam, iz BIA ili odakle, ovaj, on okrene glavu, jel mu plate ili sam tako, ne interesuje ga ništa, onda ti džabe ti to sve. A da li možemo da nađemo, eto je... Ja moraš Spartance da nađeš, znači one koji su ubeđeni ideološki, ideološki, znači mi podcenjujemo ideologiju političke stranke. Tu se slažem. Znači, ti moraš da imaš ideologiju i zato guram ovaj papir ispred sebe ovde, nismo još ni počeli da čitamo, ali pričamo o tome šta sam napisao. Ovaj, ideologija je jako bitna. Znači, ne možeš bi za ideologiju da praviš stranku, da praviš pokret, da praviš nešto, da tražiš od ljudi da glasaju za tebe, ili si lep ili nisi lep, a ko ti je simpatičan da glasaš, znaš. Tako je išao Tadić, pa žene glasali za njega. Sad, žena moja sigurno će da kaže, nisam normalno što sam vam rekao, ne veze. Ovo, ali tako je, set, znači ide si na to, na sve se ide, na marketing, ovo ono, e, znači moraš da imaš ideju i onda ljudi kažu, e, ovo imam, ovo su stavke ovog pokreta, o, to, to, to. E sad, seti se Saveza za Srbiju, imali su 30 onih tačaka. 30 tačaka kad izašlo, nije bilo loše kad pogledaš, Kosovo bilo četvrta tačka da je u sastavu Srbije i tako dalje, tako bilo. Posle kongresa niko o tome nije pričao. Kad su bile šetnje, niko da čita. To je trebalo se čita svaki dan, kad god je šetnja. Čitaj prvu tačku, drugu tačku, ima da čitaš dok svi ne nauče. Da ljudi znaju šta je. Ne. Oni su jednostavno to rekli, to je napisano onako. Ja sam sedao tamo, sam bio gledao, vidim kako funkcioniše to sve. Pa kažem, ljudi, imamo tačku tamo, piše ovo, piše ono. Ma ne, to... Znači, sami ti funkcioneri koji vode stranke, uopšte ne imaju potrebu da imaju neku ideologiju, da prate neku ideju, da prate nešto što je napisano i da to stvarno forsiraju. Kao komunisti, ono, proletarska revolucija, idemo protiv kapitalista, znaš kako je bilo? Da, zato to... Toga nema više. Ti nemaš ideju. Ja ne mogu deci da, da predstavim šta je ideja 19. veka, liberalizam, konzervativizam, radikalizam, komunizam i socijalizam, jer oni nemaju nikakvu ideju ispred sebe da uporede to. Pa onda ja kažem, to se zove neoliberalizam sad. Globalizam, ovo sad što se vrti svaštet neki bućkuriš. Ali oni gledaju pa kao radnički pokret ovo vamo, šta je liberalizam, liberalne ideje i to. Iz francuske buržovske revolucije i to. Mi iz tih ideja još nismo odmakli. Sloboda štampe, sloboda govora, sloboda... Okupljenje. Okupljenje zbora. Tržišna premijest, sloboda poslovanja. E, bez mora. Jedan moj drugar, koji je inače kuvar, pitao je jedno 15 restorana je zvao za, da osnovim, za osnivanje pokreta, da mogu da mi obezbede prostorije. Znaš šta su rekli? Ne može. Mi bi za ovo ono, mi smo za ovo ono, svi su to ni to, ali boje se inspekcije. Doći inspekcija i kažnati će im nešto ili će saznati da je tu neko organizuo neki opozicijalni rad i tako dalje. Što se vrati na ovu francusku revoluciju, da. Zbor. I sad ja to objašnjam deci, ja predajem generacijama, predajem i svima kome sam predao, oni znaju šta je zbor i dogovor i... A kako se ta situacija rešava? Da li se može ta situacija rešiti mirnom ili... Ljudi su u strahu. Evo zašto... Samo da izbjegnemo građanski rat, ako može. Ako može nekim normalnim temom, znaš... Da li može mirno to ili se rešava tako što se uhvati taj koji je na čelu inspekcije i šamara se dva puta i kaže... Ako slučajno dođeš u tom restoranu, uradiš to što si uradio,
Šemaraću ti još zvali. A on će zašto... kaži, meni su zvali, nisam nje za to. Ne, nazvaš što te pitam časlove. Svi se vade na neku drugu. Dobro, časlove, to što se nama dešava, to se otprilike dešavalo sa Nikalcima u Americi 20. i 30. godine. Imaš dobar film o Silvestra Stallonea, Fist, koji je rađen prema istinitom događaju. I kako je sindikalni pokret Hoffa i ovaj... Hoffa? Da, postao jak. Jeste to užasno, mislim, sa ove stajane što je... Pa, ali oni jesu, udružili su se sa mafijom. Mafija je počela da svako ko je na taj način sprečavao sindikalce da se udružava, i šamarala dva, tri puta i uspjeli su da dobe... Gore, no, ja ne bih volao tako, ja bih volao... Ne, ne možeš... Da li je jedino sad preostaje to, a onda će opet to je neka kriminalizacija društva, ne, što ne, mislim? Ne, ne, ne. Ili postoji neka drugi način kako mi, eto, kako vi da nagovorite inspekciju da poštuje zakon? Šta vi trebate da uradite? Da li trebate to koji zabranjuje načelo inspekcije da odete mu kuću da mu kažete ako da ćete krivičnu prijavu podneti protiv njega? I da li je to moguće? O što se tiče sindikalnog organizovanja, nema šanse ovaj sindikat. Ja sam dao sam sindikat kao, da, kao primjer. Primjer. Tako da znaš, ovaj, što se tiče ovog nekog, tako nekog prijećenja, što bi rekli to, ne bi to pomoglo ništa. Ne bi to pomoglo, ovaj, to treba od gore da se sredi. Znači, prvo da se organizuje opozicija dobra, da oni budu svesni da mi za sebe imamo udružena opozicija, jedno 20 stranaka i 20 pokreta, pa i sindikati ako će, i nevladine organizacije, nacionalne za obranu ćirilice ili ovi, ima raznih, da ih ne nabrajam, da znaju da imamo pozadinu iza sebe, ljudi. To je koje jedan, onda je opozicija, kada je pozadina? Kad imamo 100.000 ljudi, onda možemo i da odemo na ulicu sa 100.000 ljudi, pitamo ćete izađemo ili ćete da pregovaramo, a ne ono, mi izađemo, bude 100 ljudi, razumeš? Nego, prije toga se dobro ispregovaramo i dobro poučlanjujemo ljude i znamo koji su naši, koji su hrabri da kažu ime i prezime, da ih stavimo na spisak i da to budu naši ljudi za kutije, naši ljudi koji će se bore, koji imaju ideologiju ispred sebe, koji se bore za Srbiju, za srpski narod, za Kosovo, za ćirilicu, za sve ono što je deo nacionalnog korpusa srpskog. Razumeš? Samo tako. Znači, to je pritisak velikog broja ljudi. Danas jako malo ljudi ima u političkim strankama i zato se ovi ne boje nikog. Nema puno ljudi ni u jednoj stranci. Ja ne znam da li si ti svestan toga da... Da, razumem. Nema puno ljudi. Čuo da i SNS već ima problem. Tu nema kontrole izbora. Oni mogu kad doćeš. Vučić može sutra, kažemo, izbori. Ti ne možeš da kontrolišeš izbore. Tebi treba za svaki grad bar nekoliko advokata da budu u opštini tamo. 24 časa da budu. Ti kad javiš tamo nešto, da on reaguje, da pošalje policiju, ako neka tuča, ako je nešto, ako je... Svašta tu ima, znaš. Uzimaju, prepravljaju one spiskove. Ne može jedan spisak ti dođe u stranku, drugi spisak ide u... tamo u birački odbor ili u opštinu, pa iz opštine ide u Republičku izbornu komisiju. Sasvim drugačije ono piše, razumeš? Znači, uzimaju čitave one kutije, pa samo promeni. Znaš da to? A znaš da ima u kutiji onaj prvi kad se potpisuje? Da. Znači, svi ovi koji dođu prvi potpišu i ti potpisi moraju da se nađe taj papir kad broje. Ako tog papira nema, neko je zamenio kutiju celu. Znači, tu imaš i bugarski voz i svašta tu ima. Znaš, i sad, ako nemaš ljude za to, nemoj, digni ruke od svega, razumeš? I sad ne postoji nijedna stranka koja može to, može demokratska stranka da negde, da su malo jači, možda. Ako je po Beogradu, nema, oni nemaju ljudi. Ne postoje. Nestav. Ne znam što da kažem, ja dok sam bio u Dverima, mi smo mogli da pokrimo sve, samo nismo rumunska sela mogli da pokrimo. Tamo nije moglo, ja sam pitao neke koleginice, oni su rekli, ni jedan čovek neće da bude na kutijama. Tako je bio odgovor. Kažem, dobro, ja sam to i pretpostavio. Znači, tamo ne možeš, nema šanse. Ali dobro, to su malo selo, selo ko selo, šta da više. Tako je. I tu se krade, znači. Pa kako? Krali su SPS-u još ranije, mislim, to se znao. Ne, ali to je dobro da se otkrije. Znači, tu na selima nacionalnih manjina se u stvari krade, jel to niko nema kontrolu onda koliko... Pa nisu svuda isto, nisu iste nacionalne manjine, zavisi da li su zgusnute na jednom, u jednom selu jedna nacionalna manjina, ali su umešano. Razumeš, ako ima Slovaka, Rumuna, Mađara, onda to već drugačije, znamoš, ako su samo jedni, znaš. Da, ali to je... Pazi, ono je čudno, recimo, čudno je u Vršcu da Mađari nemaju svoju stranku, znači, imaju dosta, baš ih dosta ima, nemaju svoju stranku uopšte.
kako, nemam pojma, oni imaju gore ovog pastora, ali dole da nemaju svoju organizaciju, to ne bi bilo, ne znam. Znam da su dolazili ljudi iz Plandišta, iz drugih mjesta, da proveravaju kutije tu, iz te stranke njihove, recimo. Ali tu nisu organizovani. A mi imamo konzulat rumunski u Vršicu, konzulat. Naravno. Tako da su oni organizovani i funkcionišu. I tako, to je to. Čemo još nešto da imamo? Da, e, ajde, vezano, dobro, to smo rekli za političke, za... E da, ajde kad smo kod ideologije. Evo, pričamo toliko već sat vremena, pre nego što otvorimo pitanje Kosova kao posebnu i poslednju temu. Koja je te najosnovnija, ajde, principi kad je u pitanju ideologija tvojeg pokreta Talas? Koji su to, ajde, rekao si... Pa rekao sam, neprestana borba protiv institucionalne i teritorijalne okupacije države Republike Srbije. Znači, mi moramo se oslobodimo strane vlasti, tu nema govora. Poštovanje Ustava i zakona Republike Srbije, ja sad Kosovo ćemo da pričamo, to je treća tačka, hitno proglasiti Narodne skupštine okupaciju Kosova i Metohije od strane NATO pakta, znači pod hitno. To smo trebali odavno da uradimo. Javni apel za ukidanje autonomnih pokrajina Vojvodine i Kosova i Metohije, pokrajine su produkt komunističkih planova za razbijanje Srbije od strane KPJ, Komunističke partije Jugoslavije, odnosno Saveza komunista, taj politički mazohizam nam nije potreban. Sljedeće, borat ćemo se da ćirilica bude jedino službeno pismo u Republici Srbiji. Trebalo bi preispitati upotrebu slovenačke i hrvatske latinice kao srpskog pisma, jer latinica to nikad nije bila. Doneti zakon o zaštiti države, ovaj zakon bi bio pogled na onaj zakon o zaštiti države iz 1921. koji je ukinuo komunistima da legalan rad i pre toga obznana, jer su bili ministra pravde Milorada Draškovića, da. I doneti zakon o stranim agentima, to je, znači, slična dva zakona, pogled na sličan zakon u Rusiji i SAD-u. Znači, Rusija i SAD imaju taj zakon, znači, taj zakon povezati sa ovim zakonom o zaštiti države. Dalje, javno reći da odustajemo od puta ka Evropskoj uniji, jer je briselska administracija u više navrata pokazala svoju antisrpsku politiku koju ovaj dan danas pokazuje ovo dešavanje zadnja. Da napomenem samo SSP sporazum, kao i razne novčane investicije koje su završavale u džepovima naših političara na vlasti i briselskih političara. Znači, oni nama daju investicije, pa jedan deo novca se vrati njihovim političarima, jedan deo uzmem mi, a onda cijela država plaća dugove te. Tako se provlačilo kroz sva ministarstva, ne samo obrazovanje, kroz sve. Jedina saradnja ovih političara je bila korupcionaško-mafijaške prirode. To je to. U ekonomiji, pratiti savete naših vrhunskih ekonomista koji zagovaraju neokenzijanski tip razvoja ekonomije, financije i privrede, to je dr. Komazec s tom ekipom koji je napravio plan oko srpskog preporoda, on još vodi onaj program, tu ima jako dobro razređen, Dragan je naš kod njega. Za obrazovanje izdvajati više od 6% kao normalne zemlje svake iz budžeta Republike Srbije, odvojiti obrazovanje u posebno samostalno ministarstvo, ne uvek spojiti ili sa sportom, ili s kulturom, ili s nečim, ili s naukom, i stalno to neko dvojno, to mi imamo po pola ministarstva stalno, nemamo još celo, znaš, umeš? Ulaganjem u obrazovanje Srbija će imati svetliju budućnost. E sad idemo, ujedinjenje svih srpskih zemalja u jednu državu. To su stare srpske zemlje, da ih nabrojimo. Srbija, Srem, Banat, Bačka, Baranj, Istočno Slavonija, Zapadni Srem, Lika, Banija, Kordun, Kninska krajina, Dalmacija, Republika Srpska, Sarajevo, kao grad koji ima preko 120.000 Srba, svi su proterani. To je jedan čist genocid urađen na srpskim stanovništvom u Sarajevo. Ne znam da si slušao Neleta Karelića, pre neki dan bilo je na Facebooku kako je odgovorio onom, da se ni jedan Srbin nije vratio tamo. Dobro, tih teritorija, dobro, rekao sam Sarajevo, Crna Gora i Makedonija. Tih teritorija su se današnji Srbi odrekli, živeći u raznim Jugoslavijama. Da se ne bi crvenili pred našim precima, ove teritorije ćemo značiti kao srpske, su vekovima Srbi živjeli na tim teritorijama i to što nas sad tamo malo ima je proizvod genocida i ratni zločin na srpskim narodom u 20. veku. I sad, ako se odreknemo toga, jer smo proterani sa tih prostora, to je onda znači da smo se odrekli naših predaka i sve naše istorije i prošlosti i pisma i jezika i svega. Šta tu da dodam? Da bi bilo pametno da tražimo eksteritorijalnost za Jasenovac, recimo. Zašto Hrvati drže Jasenovac? Po kom principu?
Po Božijem nekom, po kom? Otkud ima pravo da drže Jasenovac kao svoju teritoriju? Idemo dalje. Formiranje ujedinjene nacionalne opozicije, skraćeno UNOM, od nacionalnih srpskih političkih stranaka i pokreta. Dobrodošli su nacionalne nevladine organizacije i sindikati. Pregovorima oko ujedinjenja treba pristupati krajnje ozbiljno, bez uvek prisutnih sujeta lidera stranaka i pokreta. Donet je novi zakon o radu koji bi objedinio interese radnika i domaćih kapitalista. Jako bitan zakon o radu. Prava radnika podići na nivo dostojan čoveka. Znači, zakon o radu, oni su uništili našu privredu, našeg čoveka, našeg radnika. To ima isto široka tema, sindikalna, radnička tema, što bi neko rekao levičarska tema, ali jako bitna, jer mi nemamo danas ni sindikate, ni radnike. Ja sam bio jedno 4 godine predsjednik sindikata u mojoj jednoj od škola i znam otprilike kako je to išlo. Mi imamo jedno, recimo, ti naši sindikati prosvjeti u obrazovanju su možda i najorganizovaniji. Imaš, recimo, ljude u privatnom sektoru koji nemaju sindikat uopšte, koji rade kod Kineza, koji rade u buticima nekim. Njihov status je katastrofa i što se tiče visine plate i što se tiče raznih prava, oni nemaju plaćeno ni socijalno, ni penzijorno, niko ne brine o njima uopšte. Znači, to treba odraditi. I 15. poslednje, čitavu državu, Republiku Srbiju, bi polako trebalo transformisati u modernu nacionalnu državu sa stabilnim i demokratskim državnim institucijama vlasti. To su Narodna skupština, tužilaštvo, sud, policija, tajne službe, Srpska akademija nauka i umetnosti, posebna priča, nauka i tehnološki razvoj, univerziteti, industrija, poljoprivreda i bankarstvo. Što se tiče univerziteta, dodao bi još da, što se tiče ovih privatnih univerziteta koji su bili SPS-ovski megatrend i danas SNS je osnovao svoj fakultet, ne znam da li znaš, fakultet za društvene nauke, tu izlaze kadrovi, Bože sačuvaj. Tražio bi za megatrend, recimo, zatvaranje megatrenda, jer je nezakonito registrovan u Ministarstvu trgovine i u Ministarstvu prosvete. Diplomci privatnih fakulteta trebalo bi da budu obavezni da polože 10 ključnih ispita na državnim fakultetima njihovog smjera. Da se vidi koliko znaju, da li znaju ili ne znaju. Da, slažem se to. Eto. Što se tiče toga, eto, ima tu još... Ajde, sad na kraju... Za Kosovo. Za Kosovo. Ajde, pošto je Kosovo kuperena teritorija, a ti i tvoji saborci ste imate poseban program. Koje je vaše rešenje? Za Kosovo prvo imamo tu više stavki. Kosovo je teritorija koja je ušla u sastav Kraljevine Srbije posle Prvog Balkanskog rata, a posle potvrđenja posle drugog. Znači, to je Londonska konferencija 1912. i onda 1913. u Bukureštu. Mir, Bukureštki mirom posle Drugog Balkanskog rata, potvrđeno je to naša teritorija. E sad, kroz sve Jugoslavije, ono je bilo deo teritorije u sastavu bivših Jugoslavija. Ali tu imamo jednu problem. Kaži. Ti znaš da veći deo Metohije nije pripadao nama, nego Crnoj Gori. Crnoj Gori, kažem za Kosovo, nisam rekao Metohije. Da, okej. Predem deset, to tako da mi to kao dobar dan. Ne, ali šta ćemo sa tom teritorijom? Teritorija, ako su se današnji stanovnici Crne Gore odrekli te teritorije, to je njihov problem. A drugo, naša vojska je osvojila to u Prvom svetskom ratu. Je li tako? I celu Crnu Goru. Sve smo mi osvojili. Osvojili smo mi Temišvar i Segedin, čuti se o tome. Nismo osvojili Crnu Goru, oslobodili. Osloboda, da kažem, ajde. Oslobodili smo naše teritorije. A jako je bitno, oslobodili. Oslobodili, dobro. Oslobodili smo mi, kažem, i Segedin i Temišvar, pa smo morali da izađemo. Znaš, i u Drugom svetskom ratu smo ginuli za te teritorije isto. Što ti kažem, moj deda je služio vojsku kada je bio aprilski rat u Makedoniji, iako iz Bosne, na bugarskoj granici kod Velesa. Tako da... E sad, evo što se tiče Kosova. Da se proglasi vojna okupacija Kosova i Metohije na delu, odnosno vojna okupacija Republike Srbije na delu teritorije Kosova i Metohije. Da se vrati rešavanje svih sporova u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Znači, ovo što je prebačeno da rešava Evropska unija, odnosno briselska administracija, da se prebaci na Savet bezbednosti, kako je bilo prije nego što je Tadićeva vlada krenula da pregovara i prebacila rešavanje. Sad, pitanje šta je rešavanje, Dejane? Da li je rešavanje, mi imamo gotov sporazum, imamo rezoluciju celu, šta ima tu da se reče? Idemo dalje. Da se stavi do znanja vojnim vlastima NATO pakta i njihovim civilnim vlastima, znači SAD, Velike Britanije, Francuske, Nemačke, Italije, da ne želimo da pregovaramo sa kosovskim institucijama vlasti. Tu nema pregovora.
jer sa njima nismo potpisivali Kumanovski sporazum. Niti su oni deo rezolucije 1244, tamo ne piše ništa njima. Oni koji upravljaju, nazovi državom, Kosovo, su deo terorističke organizacije OVK i sa njima nema pregovora. Znači, Tači, Haradina i ovaj sad što je bio u zatvoru kod nas, pa ga Koštunica pustio, Koštunica ga pustio posle izvedenja. Beni Kurti. Pa da. Ta lica su optužena pred našim sudom za najteže ratne zločine protiv naroda i države Srbije. Sve što je potpisano strane Aleksandra Vučića je ništavno, jer nije u skladu s Ustavom Republike Srbije kao i sa srpskim zakonodavstvom. Poštovanje Ustava je obavezno za sve državljane Republike Srbije, pa i za njega, naročito za nosioce vlasti u Srbiji, znači izvršne, zakonodavne i sudske. U suprotnom, ako neko daje deo naše teritorije susjedne države, čito je Albaniji ili nekom vojnom savezu, van već pomenutog mirnog sporazuma, ono što smo morali da damo, dali smo, mora da bude proglašeno strane srpskih sudova za izdajnika naroda i države sa maksimalnom zatvorskom kaznom. Politiku uvek treba voditi u skladu s državnim interesima Republike Srbije i srpskog naroda, koji tu državu teškom mukom stekao kroz ratove i diplomatiju u 19. i 20. veku. Treba uvek naglašavati da su Srbi dali velike žrtve za stvaranje i izgradnju svoje države i to u vreme kad mnogi evropski narodi nisu bili ni narodi. Dakle, ne nabrajamo koji nisu bili narod, znaju. U dešavanjima oko Kosova to treba uvek imati na umu i pričati javno i svakome. Znači, to je nešto što stalno treba da ponavljamo. U pregovorima, u dogovorima, kad dođu stranci, kad se mi međusobno, kad pričamo u Narodnoj skupštini, međustranački ili ovako, ili u medijima, u novinama i tako dalje. Evo, idemo dalje. Ni u kom slučaju ne treba upadati u zamku pregovora oko priznanja Kosova kao države, jer to nije u interesu naroda i države. Tamo da nijedan Srbin ne živi na Kosovu i Metohiji, to će uvijek biti naše, jer na to imamo pravo. Državno istorijsko pravo Srba na prostoru Kosova i Metohije starije je od postojanja Albanaca kao naroda. To je ono što ti kažem, što smo pričali malo prije o državnom i političkom pravu. Znači, da budemo Srbi svi u političkom tom pravu, kad izađemo u javnost, da se ponašamo svi u skladu sa državnim interesima države u kojoj živiš. Nemoš ti da živiš u Srbiji, da budeš neprijatelj države, da radiš u kontra. Zbog para, zbog ovog, zbog onog. Razumeš? Idemo dalje. Vreme radi za Srbi. Ako smo dugo čekali na stvaranje nezavisne države Srbije od 1459. do 1878. čekat ćemo i vraćanje Kosova i Metohije institucionalno sastav Srbije. Uvek treba naglašavati da smo spremni da ratujemo za svoje državne i nacionalne interese, ne kao sada. Uvek na svim razgovorima, na svim nivoima, oružje i mogućnost rata nas štiti od mogućeg rata, štiti nas, da naglasim, daleko više nego današnja politika dizanja ruku u vazduh i priče da nećemo da ratujemo. Sila se poštuje, a kukavičluk se prezire i takvi narodi se uništavaju. Najavljivati stalno i svuda javno i u tajnim pregovorima da se spremamo za sprovođenje rezolucije 1244, ono što Rusi isto govore i što ovi naši izbjegavaju, u onim odredbama koji nam odgovaraju, a pre svega na vraćanje institucija vlasti, to su vojska, policija, škole, bolnice, sudovi, univerzitet, da tražimo od NATO pakta i njihovih sistema vlasti na Kosovu da nam omogući sprovođenje tih tačaka rezolucije, jer su njihove države potpisale tu rezoluciju u Savetu bezbednosti. Ponavljati papagajski uvek i svuda, Albanci ignorisati kao nebitnu stranu, jer se ne pominju ni jednom bitnom sporu. Ponašati se državnički. Uvek mora da se stekne utisak da znamo šta hoćemo i koliko možemo. I da smo spremni da se borimo i više nego što smo u našoj mogućnosti. Jasno to, mislim da. Jačati vojsko novim oružjem i uvek biti ispred susjednih država, to smo već pričali, koliko god je to potrebno. Razbijati utvrđeni vojni balans koje je država na Balkanskom poluostrvu, ko država na Balkanskom poluostrvu, što je vekovna politika Velike Britanije, a istovremeno nije naš nacionalni interes. Znači, mora se jačati u odnosu na ove ostale. Nas ne interesuje balans. Znaš, ono, kad su se ratovi završili Daytonom i ono, gledalo se koliko mi imamo vojske, koliko Hrvati, da to se izbalansira, onda su njih pomagali da nas stignu, a nas ugurali dole da budemo manji nego što jesmo, a ove oko nas da budu više nego što jesu naoruženi. Znači, to treba da izbjegnemo. Kada su državni interesi u pitanju, ne treba da se obaziramo na sud javnosti, jer ga ovako kontrolišu stranci i službe, u službi politika nama nenaklonjenih država i njihovih vlada i nevladinih organizacija, pa i po najviše tajnih službi. Znači, ono što prišu nama da se ne obaziramo.
treba i preko svojih ljudi uticati na tajne, polutajne uticajne organizacije da pomognu u Srbiji oko pitanja Kosmeta. Si pročitao ovo? Da, da. I uvek naglašavati da mi baštinimo hrvatsku, ovo hrvatsku božnicu, hrišćansku civilizaciju. Znači, govoriti strancima, ali i u nevladenim i tajnim organizacijama, znaš na koje sad ću da nabrim koje su, da mi baštinimo hrišćansku civilizaciju u Evropi, naročito na Kosmetu, Kosovu i Metohiji, gde su hrišćanske svetinje uništavane od strane Albanaca. A za Albance pričati da su veće broj muslimani, ekstremni islamisti i da je od evropskih muslimana najveći procenat Albanaca ratovao za islamsku državu. Na ovu priču su naročito alergični evropski i američki hrišćani, ali i jevreji. Te organizacije, na koje mislim su masoni, templari, maltički vitezovi, rotarijanci, ekonomski krugovi, MMF, Svetska banka, institucije Ujedinjenih nacija, svi razne organizacije koje imaju političku moć u svetu. Tu svi mi imamo naše ljude. Da, a ne koristimo ih dobro. Ne koristimo. Jer zaprepašćujuća je činjenica kad se prati rad, recimo, masonskih loži, što oni rade, da su one anacionalne samo u Srbiji. Znači, kad su u Britaniji, u Nemačkoj, u nekoj drugoj zemlji, oni su na nacionalnom nivou, štite svoje interese nacionalne. Državne, znači, kad kaže velika loža Italije, pa oni su... Oni vode politiku svoje zemlje. A evo i ovi pen klubovi razni. Sve oni nama se desilo, ne znam koliko pratiš, nama se desilo da je veliki majstor velike lože Srbije postane ambasador Crne Gore u Berlinu. Pa zamisli sad nemačkog velikog majstora, glavne njihove lože, da postane ministar Danske u nekoj zemlji. Šta bi mu radili? Bi rekli si normalno, ti naš državljan ili ko si, šta si, otkud on tu? Ne razumeš? Evo još malo i gotovo. Za ovakav program treba i domaće javne službe da rade u interesu države Srbije, ne samo pojedinci, nego mora i službe da rade i srpskog naroda. Ako sami ne poštujemo sebe, ne radimo dovoljno u našem interesu, ne možemo da očekujemo stranaca da nas poštuju i da nam pomogu. Sledeće da ljudski resursi u politici budu što obrazovanje, ovo je jako bitno isto. Da što obrazovanje budu ljudski resursi u srpskoj politici. Jer u suprotnom, stranci će osjetiti naše intelektualne i obrazovne slabosti. Pored toga, treba se kloniti političara, skloni korupciji. Kakvih je mnogo danas u Srbiji. Uvek treba imati u vidu da su Albanci sa Kosova, recimo, spremni da plate svakog političara u Srbiji za koju bilo koju svotu novca. Znači, ako ti znaš da je on negde ukrao pre 10 godina, 15 godina, kako njega da postaviš da sutra pregovara sa Albancima kad znaš da mu je džep otvoren? Razumeš? Ti moraš da imaš selekciju, to mora službe da rade. Znači, rade selekciju ljudi koga smeš da šalješ i gde da šalješ. Da li će da uzme pare, nije će da uzme, da li je u interesu države da uzme pare, pa normalno da nije. Da će da mu kontriraju ove stranci, da za neki njihov interes da odradaju neke poslo. Idemo dalje. Forcirati uvek priču o žutoj kući, izveštaju Dika Martija, tražiti da se sudski postupak vodi protiv optuženih za najstravičnije zločine protiv Srba. To isto pokrenuti, a u kulturi forsirati pitanje Kosmet. Znači, to je snimanje filmova, pisanje romana, pesama, slikarske izložbe u Srbiji, susednim državama, evropskim i svetskim metropolama. To može se organizuje preko ambasada da se organizuju te tribine, kulturne večeri posvećene Kosovu i Metohiji, gdje bi se okupljali i naši, ali i stranci, gdje bi ti mogo da vrbuješ neke strance da radi za tebe i za Srbiju, ko simpatiše Srbiju, da li u Francuskoj, da li u Danskoj, da li u Sjedinjenim Državama. Znači, to lobiranje, što je normalno u svijetu, to mi ne radimo uopšte. I još posljednja stavka, treba jasno definisati ko su nam neprijatelji, a pre svega mislim na politike velikih sila i susjednih zemalja. Znači, treba jasno, znaš ko ti prijatelj, ko ti neprijatelj. Ko je po tebi, ajde za kraj, prijatelja, ko ne prijatelja, srpskom narodu, okruženju i sve? Okruženje, evo, države imate, imaš, kažem, imate na vi, pre svega Republika Hrvatska je otvoreno neprijateljska, onda imaš Muslimansko-Bosanska federacija koja ima jednu dinastiju Izetbegović na vlasti koja će da nasledi verovatno Bakirov unuk, pa onda opet njegov unuk, sin, ili tako? Sin pa unuk ili tako, znači to je jedna dinastija gdje stalno dolaze antisrpski stavovi, pogotovo kad gledaš Nova N1, koji gost iz Bosansko-Hercegovačke, te od bosanskih muslimana tamo, da kažem, dela Bosne i Hercegovine, njihove federacije, šta je,
ove, tu su taj teške optužbe, oni imaju neki kompleks, pogotovo što tiče Srebrenice, ove, da se to stalno forsiraju, to je njihov jedini identitet koji ih održava da mogu da imaju državu. I sad oni gledaju na Republiku Srpsku kao na svoju državu, ne znam kako to. Razumeš, oni kad pričaju, oni pričaju da je to njihovo. A tamo nemaju ni stanovnika, nemaju ništa, ja ne znam. A jako je nezgodno, recimo, kad bi se Republika Srpska pripojila u Srbiji zbog razvođenosti granice, vidi kako to izgleda. To je neodrživo isto. Ko što ne bi Hrvatska mogla nijedan rad da pobedi zato što izgleda tako kako izgleda. Možda je presječeš na pet dela ovako. A jel imamo nekog prijatelja među zemljama u okruženju? Pa ne znam, mislim, sve je to relativno, prijatelj, neprijatelj, znaš, imaš političke stranke razne. A dobro, Savinja, s kojim bi... Pa dobro, smo odnosimo s Grcima, koliko ja znam, sa Grčkom. Šta ja znam, s Rumunijom smo dobrim odnosima, Mađarskom sad u vreme Orbana. I možemo da razvijemo dobre... Bugari, onako, ni sa Bugarima, ni smo nekim lošim odnosima. Kaj, možemo da razvijemo dobre odnose sa Crnom Gorom i sa Makedonijom? Mogli bi, ali Makedonija je specifična, i Crna Gora isto specifična. Makedonija je specifična, imaju veliki problem s Albancima i znaš da imaju dvojezičnu državu, da je albanski jezik ušao. A dobro, ali bi mogli baš zbog toga da... Pa mogli bi, ali pazi, imaš ono sad, da citiram i Milana Stoprocića, sad mi je nešto pao na pamet. Oni imaju problem, Srbi ne priznaju crkvu, Grci ne priznaju, to je Pirotić rekao pre neki dan, Grci im ne priznaju naciju, ne priznaju mi naziv države, a Bugari im ne priznaju jezik. Znači oni sa svim susedima imaju problem, znaš. I sad mi bi trebali, pazi, to je opet naša baština tu, mi smo, ginuli su naši preci za tu Makedoniju u svim ratovima i, da kažem, kosti naših predaka, kada je Makčalana su ostale tamo, i grobovi, to je naše, ali... Možeš za kraj da iskomentarišeš, evo, istinit događaj, jer to možda i vraća na početak emisije ko su Srbi i sve. Ja sam svoje vremeno, pre nekih 5 godina, kada je još bio na čelo od VMRO, DMRO, predsednik koga, premijer koga su uhapsili, pre Zajeva, Znam, ne mogu se setim, Grevski. E, tada čovek koji je relativno bogat za Makedoniju, možda je među prvih 10-20 u Makedoniji, ko nije među prvih 10-20 sigurno bogatih Makedonaca, zajedno sa Albancima. Sedeo sam s njima, on je u VMRO, jedan od finansijera bitnih tamo, i onda smo pričali nedaleko od Kumanovske bitke, gde smo sedeli. Ja sam Vranjanac i onda sam, ja ga baš pitam srpsko-makedonskim odnosima, njegov komentar, što znam ga kao nazovimo makedonskog nacionalista, i on mi je rekao nešto što me jako zaprepastilo. Kaže, iskreno da ti kažem, ja kao makedonski nacionalista ne vidim da mi možemo Makedonci da opstanemo bez sva Srba, jer nas gaze i Albanci, i Grci, čak i Bugari. Kaže, niko, kaže, jedino vi Srbi nas ne gazite, ali, kaže, vi ni sebe ne možete da sačuvate, a tamo li ćete nas. Kaže, budite malo jači, malo složniji, da vidimo da stvarno možete sebe da sačuvate. Kaže, ne trebate da nas zovete, doći ćemo mi, željni smo da napravimo dogovor, dobro, njemu je jako bitno jezik da se sačuva taj i da postoji ta odrednica Makedonija, ali on kaže, čak nije mu ni crkva, bi on i prešao, ali mu je ime jako bitno i sve, ali on kaže, ne vidi opstanak kao makedonski nacionalista, uopšte opstanak makedonske nacije, ono što je identiteta u stvari, to je te posebnosti bez pomoći Srbije kao države. Pa veštački su napravljeni kao nacije, jednostavno ne mogu da opstane. Kako komentariše, šta je njegov komentar i kako mi možemo onda da odgovorimo na taj njegov... Pazi, to je jako racionalno s jedne strane kad je on rekao, otprilike on je bukvalno meni rečao, brate Srbin, vi ni sebe ne možete da sačuvate, tamo li ćete nas da čuvate? Pa pokušavali smo da se čuvamo ovim svim ratovima, raspadu Jugoslavije i svega toga. Znači oni nemaju dubok koren, pazi, nemaju dubok koren, oni su pravili jezik i religiju svoju, Tito im je dao i uzeli su naše crkve tamo i prema našem sveštenstvu, znaš kako se odnose... Naše sveštenstvo nekad ide preko Bugarske u Grčku, da, jako je strašno. Znači, katastrofa.
I onaj vladika tamo je maltretiran godinama, što je u Makedoniji ohridski arhijepiskop, tako. Da. Nema jak koren, ima jak koren i ima neku verziju izgleda prema Bugarima, ne znam. Pazi, VMRO je probugarska organizacija iz Kraljevine Jugoslavije. Da, ali da, sad da, ali sad sazvao nešto drugo, ovaj VMRO, DPMN je malo drugačiji, ovaj novi. Oni bi verovatno s nama, jer njima Zapadna Makedonija odlazi u Albaniju sigurno, tamo ni vojska ni policija ne ulaze, izgleda, koliko sam čuo i čitao. Znači, Tetovo je taj deo tamo, od Vardara prema Albaniji. Tako da oni su svesni toga da ovi, ako budu odvajali Albanci, to s tim što i tamo je problem tih Albanaca, nije, tamo su Albanci, koliko sam ja čuo, nešto drugačije nego gore na Kosovu. Tamo su Bekteši, znaš ko su Bekteši? Oni su neka vrsta šita, oni imaju seksa. Derviši. Je. Oni su Bekteši i oni ovi muslimani pravoverni suniti na njih gledaju kao na sektu, recimo. Da. Priča je Miro Bjeftić o njima, recimo, da oni služe, ima u liturgijama, koriste vino, crno, a muslimani zabranjeno, uopšte kod muslimana se pije vino, a kamo je u liturgijama, i kad vidite dovi liturgijama koriste vino, onda... tu je taj problem što izgleda Albanci da neće ti iz Makedonije da budu isto držaju sa ima gore. Pa se ne zna šta će tu da bude, dosta Bekteši ima u Albaniji. Pa bi oni nekako više izgleda u Albaniju da odu nego da odu na Kosovo gore, sa Kosovo da se spoje. Tako da, eto, to sam čuo. Ne, ali mene zanima kako da odgovorimo to. Ne znam, ni sebe da sačuvamo. Da li možete odgovorati Makedonca tog? Pa nije to, on misli zbog silnih ratova što smo gubili. Pa jadni, kako ne gubili ratove kad smo napadnuti u strane NATO pakta, kad je vojska koja je ratovala, kad se raspala Jugoslavija, bila komunistička. Znaš i sam. Možda vidi i zbog korupcije, zbog toga što ne znamo šta smo. Ma nije, pa nismo mi, ja sam ti pročito, u stvari nisam pročito ovaj deo veliki ovdje. Tu imaš da bi trebalo da, napisao sam da budemo susjednim narodima primamljiviji, da budu sa nama i da gledamo način na koji ćemo te narode da nekako se s njima dogovorimo, da žive s nama u državi, kao što su Makedonci ovaj današnji. Razumeš? Da bi trebalo to nekako da se odradi, ali tu treba da šalješ ljude tamo, da pregovaraju s njima, da imaš dogovore, da... Ne možeš da šalješ nekog koji je polupismen, nekog sa megatrenda, nekog nemam pojma, razumeš? Ili je možda rešenje kad mi napravimo... Tu intelektualci odrađuju. Pazi, naše stranke, rekao sam ti, danas smo pričali o tome, naše stranke samo biraju, kaže, privrednik da vodi stranku, to je najbitnije. Znači, ako je privrednik, nema intelektualce, kaže, ako je privrednik, može, on će da plati tamo, plaća opštinske odbore, ove odbore, znaš, privrednik je najbolji. I onda ljudi neće glasiti iz njega, neće. Posle šalju tog privrednika koji završio možda nešto, nemam pojma, i ako je inženjer neki, nemam pojma, šta on zna o diplomatiji, o spoljnoj politici, o istoriji, o prošlosti, kako ga onda nagovori u Makedoniji, na koji način, šta, koji su to problemi, tu trebaš čitaš knjige, ima milion knjiga o problemima makedonske nacije i odnosa Srba i Makedonaca današnjih i od Titovog vremena, onog granje vremena. VMRO bio zabranjeno, seti si. Znači, imaš, samo što recimo, imaš ovu seriju Senke nad Balkanom, gde je prikazao Brilogrlić da je to stranka koja je bila za stvaranje nacionalne države Makedonije, što je bilo pogrešno. To je pro-bugarska organizacija. I oni su ubili kralja Aleksandra. Da, oni su bili pre Drugog svjetskog rata pro-bugarski. Pro-bugarski. Dinčo Mančevski, Mančevski. Da, sad više nisu, ali tada jesu. Oni bi. Onda bi mi lepo imali izlaz tamo prema Grčkoj, ali ono stanje koje je ovde, ovako kako je to nama najviše, najmanje odgovara od svih naroda oko nas. Znači, ovo ovako da živimo više država, pod ovakvom presijom, u svim državama, u Crnoj Gori, bilo koji, Bosni i Hercegovini ili ovaj, Bosni, ja sad im nameću, van zakonski nameću visokog predstavnika Ujedinjenih nacija, uopšte nisu ni glasali tamo. Znaš, ništa, Časlove, hvala ti što si bio gost. Hvala i tebi što si mi pozvao. Da ćemo ovim temama još nekad razgovarati, da će još neko doći imati želju. Hvala ti što si otvorio ovo pitanje. Možda će se neko složiti s tobom, možda neće, ali mi je drago što si došao da otvoriš
I mislim da bi trebali druga, a to je gde treba Srbije da ide narednih 100 godina. Da bismo znali gde ćemo sutra da idemo, pre toga po meni trebamo da znamo gde ćemo da idemo narednih 100 godina, da bi, jer uvek treba iz strategije praviti taktiku, a ne ono što mi radimo stalno iz taktike, hoćemo neku strategiju da napravimo. Kroz obrazovanje, to, ali sporo ide. Sporo ide, ti dobiješ jedno 10 generacija, 20, koji bi mogli da vuku državu. To sporo ide, mi bi svi odmah, sad i sutra, ako može se popravi, ako ne može. E, ovako je prošlo onih 30 godina od kako se znamo skoro. Znači, brzo, 10 godina ovako brzo prođe, a mnogo se učini. Hvala ti. Hvala tebi, hvala ti, Deni. Dragi gledaci, ovo je bila još jedna emisija u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. S nama je bio profesor istorije Časlav Vasić, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu, pozdrav.